Srbija se neće povijati, Srbija se neće saginjati. Srbija se neće. 80. su za Jugoslaviju i u njoj Srbiju počele smrću neprikosnoveno najveće lokalne superzvezde, Josipa Broza Tita. Takav početak mnoge je ispunio strahom, ali ni nade nisu bile male. Neformalno otvoren je konkurs za nove idole, iako su Brozovi partijski naslednici poručivali i posle Tita, Tito. A posle Tita je u stvari ostala zemlja velikog kulturnog šarenila. Kao ni u jednoj drugoj socijalističkoj zemlji, uticaj zapadne popularne kulture bio je ne samo dopušten, nego i veoma snažan. Državni vrh je računao na generacije koje, kako je udvorička pesma govorila, slušaju ploče i sviraju rock. Mase su ludovale za autohtonim podžanrom, zvanim pastirski rock, ali je i novi talas izbacio scenu koja je bila jedna od najzanimljivijih i najživljih u Evropi. Podela na selo i grad bila je važan element u određivanju kulturnog i svakog drugog identiteta. Na putu između ta dva pola bujala je neofolk kultura. Novokomponovana narodna muzika najjače uporište imala je u Srbiji, te je kolokvijalno nazivana i Ćirilicom. Ibarska magistrala nije bila samo saobraćajnica, nego i kulturološki fenomen. Strada na putu za estradu. Rađale su se i nove zvezde, čija je slava već mogla da se meri sa Titovom. O lepoj Breni pisalo se i govorilo ne samo kao pevačici, nego i kao pojavi šireg značaja. A onda je na scenu stupio i Sloba. Pokazalo se da je narodnjačka politika moćni opijum za mase od narodnjačke muzike. Komunisti su vrlo dobro znali šta sport i kultura predstavljaju za jedan narod. Sport, ili je to zastava i himna, i kultura. Nešto se žitom zlate, na bjegu vidim rodni i svi, kao jedno, čestitamo ti tvoj 87. rođendan. I mi smo jako dobro živjeli u titoizmu. Mi smo imali odličan pasoš. Nisu nam trebale vize ni za koga, osim za Ameriku. Mi smo prosto bili u tom periodu toponim na svetskoj mapi. 60. godina Ivo Andrić dobija Nobelovu nagradu. Ceo svet govori o Jugoslaviji, o Nobelu. Ta kultura nije bila provincijalna. To je bilo nešto što je značilo vašu premoć, odnosno vašu reprezentaciju u svetu. U Beogradu se osnivaju Bitev, Bemus, Fest, Jazz Festival. Svi vam dolaze na noge, nema potrebe da idete nikada. Onda su bili recimo ti koncerti tih kulturno-umetničkih društava sa igrama i pesmama Narodu Jugoslavije. To je bilo fantastično. Prostor bivše Jugoslavije bio baš zbog toga interesantan. Zbog velike raznovrsnosti zvuka, ritma na malom. Postala je jedna konvencija između vlasti i ljudi koji su se bavili kulturom o međusobnom nekom suživotu. Tako da su umetnici mogli vrlo lepo i staloženo da rade ako nisu radili protiv sistema. Mene država uplaćivala socijalno i radni staž, znači ja nisam jednog dinara platila, znači ja nešto vredim, čim je to tako. Pančići na milunčiće, na veriš pantalone. Tito je bio hedonista i on je živeo jako dobro i deo kolače delio sa ljudima. Ja bih znao vrlo često da budem probuđen negde noću oko 1:30, dva. Dođe adjutant, druže Gojkoviću,
sportski se obucite, poneste gitaru. I onda odem u Užičku, ja bih otpevao par pesama i onda bi me pukovnik koji me probudio i dovezao, vratio nazad isto kolima i u znak zahvalnosti bi mi dao koverat. To su uvek bili vrlo pristojni honorari. U ono vreme, znaš kako je bilo? Braća Bajić, Lepa Lukić, Miroslav Ilić, zvezde koji su isto punili hale. Znam iz nekih statistika da su koncerti narodnih pevača daleko puniji bili nego koncerti zabavnih pevača. Ja pevam izvorno narodnu muziku, to smo mi. Bugari imaju svoju muziku, Grci imaju svoju muziku. Mi samo da uzmemo tuđe, a naše nek ide u zapećak. Sve što je autentično, svima je nekako, imam utisak, u redu i dan danas. Ja nikad nisam spadao u onu grupu narodnjaka koji su u ovim drugim žanrovima bili nedobrodošli ili bez veze. Naša izvorna muzika i treba da živi ta muzika, ali nikako ne možemo da shvatimo da je kultura i da i mi idemo dalje. Sva moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj i ove čaše. Ja jesam da pevam neku vrstu nekog folka, jeli? I, međutim, ovaj, ne mogu ni da je interpretiram na drugi način nego na ovaj na koji interpretiram. Moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj. Tražilo se nešto da se nešto pomeri, promeni, da se nešto desi u tom smislu. I onda se to i desilo. Svakog trena mislim na te, zemlja moja. Počelo je sve naopako da ide. Na festivalima su se forsirali, recimo, pevači i kompozicije koje uopšte nisu zavrednile pažnju ni stručnog žirija, ni publike, ali su pobeđivale. Desilo se to da su razni kompozitori potekli iz naroda, počeli da pišu nove pesme koje su određena jedna ogromna grupa koja je naselila gradove, prihvatila najnormalnije. Opasno po život ti, po srce moje, poludeću noćas od ljubavi tvoje. Bazirali smo se na neku našu srpsku muziku, folk srpske muzike koji je bio izmešan sa nekim tvrđim zvukom, jer je ceo zvuk krenuo napred. Meni dušo, duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Naša je omladina presrećna što uz 220 volti može posle sat džuskanja kad se oznoje da lepo uz tiho noći moje zlato spava kolektivno otpeva na prednu pauzu sa 10-15 minuta pa opet tan, kada, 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 ta. Brat, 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 pa omina. Oni misle da je narodna muzika, da ceo život mora se peva od izvora dva putića. Nemam ja ništa protiv te muzike. To nema veze s muzikom. Jedan veliki problem je jaz između starijih i mlađih pevača uopšte. Ljudi koji se bave muzikom nekih poslednjih nekoliko godina, koji su popularni poslednjih nekoliko godina, ljudi koji su to bili nekada, pa sad više nisu to, jer to je normalna stvar. Znači, ne možeš da igraš hudulu 50 godine. Varnalice, varnalice, pa ćeš doći u... Da treba Pele da kaže da niko ne zna igra fudbal, tako što je on bio najbolji fudbaler na svetu. Ako su tvoja usta ostro sipala, što mi je ljubav. Pre par dana mi je drugar pustio disk best of novokomponovane narodne muzike iz 70-ih i 80-ih godine. Rekao, čoveče, ovo je fenomenalno. I prva pesma je bila Silvana Armenulić. I sad to slušamo i kapiramo, to je dobro. Danas su oni klasici novokomponovane narodne muzike u kojima mogu da mislim sve najbolje budući šta se posle njih desilo. Popularna kultura u Jugoslaviji 80-ih godina se razvija u dva komercijalna pravca. Jedan je izraziti razvoj, tada se to zvalo novokomponovanom kulturom ili neofolkom. A sa druge strane, rock kultura mladih. Mi smo paralelno u stvari krenuli, mislim, sa karijerama, mislim, ne znam, ta beogradska alternativna scena i kao Lepa Brena, to je otprilike taj isti period. Po
populistička kultura je bila skrivena od očiju intelektualne javnosti. Kada sam 84. 5. 6. istraživala fenomen novokomponovane kulture, najveći broj kolega na fakultetu me pitao zašto se baviš marginalnim pojavama. Pa zato čuti i budi dobra, moraš doći da mi sve skineš. Mi u gradovima smo imali tu neku iluziju tokom tih 80-ih godina. Nije to bila dominantna kultura ni tad, narodnjaci su uvek dominantna kultura. To prosto nije bilo vidljivo. A nije bilo vidljivo malo i zato što mi nismo želeli da vidimo. Mi u Beogradu nismo mogli početkom 80-ih da snimimo album za PGP RTV, zato što je to bila preoskodna narodnjačka kuća. Nismo želeli da vidimo kako nam izgledaju prodavnice ploča, pa bismo videli šta dominira. Najveći tiraž u PGP RTS-u je ploča Miroslava Ilića Pozdravi, pozdravi. To je preko milion primeraka nosača zvukova prodata. Volim je ko pre, da mogu poslati joj suze. Ekaterina Velika je, ne znam, najveći tiraž svog albuma imala 20.000 primeraka. Za zemlju u kojoj je Neda Ukraden prodavala 600.000 albuma, zanemarljivo. Koliko ploča prodaš, to toliko vrediš. Tako je, mislim, ono, uopšte u show biznisu. Kad smo snimali paket aranžman, Enzo Lesić, producent tog albuma, mi je tad rekao jednu vrlo tačnu stvar. Ja sam bio, jel da, sav ushićen i oduševljen kako je to sve zvučalo zajedno i onda sam mu rekao, Enzo, super, prodat ćemo 100.000 ploča. Onda mi je on ovako potapšao po ramenu i rekao, neće da prodati 100.000 ploča paket aranžman, jer živiš u zemlji u kojoj ima 20 miliona seljaka. Djevojke volim, volim kad se maze. Onog momenta kad izađeš iz Beograda 20 km i pustiš radio, svaka treća stanica ili svaka druga sluša se narodna muzika. Ja se bavim tom vrstom muzike, volim to, ja to i slušam. I tebe ću paparovo sreći uskoro. Igrajmo za to. U svakoj diskoteci na kraju uvek puštaju narodnjake, na to se ljudi nekako odvale, mislim. To ih dira. Mislim, to je naša krv, ne treba da bežimo od toga. Dok se ne zapeva neki dobar narodnjak, neka starogradska pesma i tako dalje, nema veselja. I jednostavno, narodnjaci su zakon. Situacija u Srbiji je realno takva da je Srbija primitivna sredina. Muzika je posledica toga, mislim, muzika koju neko sluša. Ako neko, znači, ima dva razreda osnovne škole, on sigurno neće sluša Beethovena. Nije a priori negativno sve ono što narod voli, ali isto tako potrebno napraviti razliku i to je ono što mi ne možemo da uradimo između onoga što je povlađivanje narodu i onoga što je oblikovanje jednog kulturološkog modela koji je takođe prihvatljiv za taj narod. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim ko pre, i samo mogu još da lutam. Ono što je istinski bilo popularno, bilo je skriveno u takozvanim kafanama Ibarske magistrale. Do tako samo života. Termin Ibarska magistrala je nastao još negde 70-ih godina. Dakle, zaista, ono, esencija novokomponovane narodne muzike je bila na toj Ibarskoj magistrali. Kafanama obuda, periferija, glavnih i svih drugih gradova cele Jugoslavije. To već dovoljno govori, znači novokomponovana narodna muzika se zaustavljala negde na predgrađu, u predgrađima Beograda. Onda je odjedanput i Ibarska magistrala postala centralni put naše kretanja. Samim tim je čitava priča dobila jedan legitimitet. Sve pevanje i naricanje i kafane iz Ibarske magistrale, one su u stvari dobile svoju kulturnu završnicu u Beogradu.
potpunosti su osvojili sve pozicije u ovoj zemlji. Ona ekipa koja je predstavljala neke udarna imena novokomponovane muzike 70-ih i 80-ih, da su bili zbunjeni što više nisu underground, nego su postali overground. Lepa Brena je nesporno prva prava zvezda. Dakle, zvezda koja je privukla one koji do tada tu vrstu muzike nisu slušali. Sve ono što nikako nije polazilo za rukom, ni 70-ih, ni 80-ih, drugim pevačima se desilo u slučaju Lepe Brene. Ona je postala državni projekat na prvom kanalu televizije u udarnom večernjem programu. Ja se sećam vremena ko je napravio taj preokret u toj narodnoj muzici, to je Lepa Brena. Ma voli me uvo za sve, ja imam svoje sne, moj Bog meni je... 80. godina najveća zvezda Jugoslavije bila Lepa Brena. Obarala je rekorde u svim halama, stadione punila, znači mega zvezda. Ona se prva našla, pojavila Minić, pa Duge noge, pa te neke pesme, nešto između, neke šaljive. Duge noge! Fenomen Lepe Brene je početak atraktivnosti novokomponovane kulture među najmlađim generacijama. Tada se prvi put publika mlađa od 7 godina javlja kao relevantan faktor tržišnog uticaja i počinje da nameće čak i svoj ukus. Šta je, nijednog tatice nema? Svi junaci nikom polikoše dođe. Deco, hvala vam lepo, naravno, Brena se, ja volim mnogo da se šalim. Mi ćemo dalje da nastavimo... Dalje sa pesmom, idemo sa pesmom. Mladi roditelji koji pošalju decu u jaslice šize kad ukapiraju da vaspitačice im puštaju Lepu Brenu i sve moguće narodnjaki. Čini mi se onako herojska stvar imati dete koje je odrastalo u tim godinama i koje sluša, da kažem, normalnu muziku. Velika Jugoslavija imala skoro 25 miliona stanovnika. Film Lepe Brene, ne znam kako se zove, mislim, ajde da se volimo, ne znam šta, je imao 5 miliona gledalaca. Budući da je nastajala kao fenomen u epohi jugoslovenstva i sticaj mnogih okolnosti, Lepa Brena je stvarno odražavala duh jugoslovenstva. Oči su mi more, Jadransko. Velika epoha Lepe Brene praktično se i završava negde sa raspadom Jugoslavije. Imamo tu jednu veliku zemlju, imamo trenutak u kome se svi ujedinjuju, Evropa se ujedinjuje. Mi pravimo male neke prcvoljke od država u kojima će biti mali bogovi. Dolaskom Miloševića na vlast zapravo počelo život bez kulture ili sa ponižavanjem kulture. Srpska politika bukvalno ulazi u zonu mita odlukom Slobodana Miloševića da ode na Kosovo i da održi govor na Kosovu polju i da tamo počne da skuplja svoje političke poene. Jugoslavija i Srbija neće dati Kosovo. Milošević ili taj ceo aparat oko njega smatrao da je kultura nešto apsolutno nepotrebno, štetno i da je treba odbaciti. Oprosti Bože sve naše grehove. Mi nemamo u koga drugo da imamo poverenja, drugarice i drugovi, nego u nas sami. I mi ćemo to reći. '92. moj sin dolazi ili 93. sa prve svoje školske igranke, on je prvi ili drugi razred, i ja ga pitam šta ste slušali. I mali koji dakle tada ima 8 godina kaže šta pitaš kad znaš? Pa Keba. Turbo folk je krenuo da pravi domaći rok, ali ne ono ogavno narodnjaci, nego kao nešto malo da se ušuškaju zabavnjaci u narodnjake. Poklanjam ti svoju ljubav.
stvari, ja mislim da je Sabor smislio baš to ime, Turbo Folk. Toga se dobro sećam. I ovaj... I to su onako više iz ljubomore te neke starije kolege onako smišljala. Turbo Folk je za mene isto muzika kao i ovo. Možda nije kompletna muzika, možda je to kompjuterski nabačeno, nafufano. Emocija da je tako nastao u stvari taj monstrum od nekog žanra muzičkog koji dan danas egzistira. Nisi ozbiljno me shvatio, nije trebalo da me varaš, nisam makar... Gomila magova te turbo folk muzike zapravo da su to bivši rock and roll muzičari. I oni su na neki način tu muziku, da kažem, učinili hibridnom i dolazi do tog sumanutog spoja hard rocka i folk muzike. Ja bih rekao da je to samo jedno modernizovanje, jedno drugačije shvaćanje, jedno drugačije vrste izražavanja muzičkog, jer svaki umetnik, pa čak ako je i reproduktivac, teži ka nekom svom stilu. Dok sam svirao sa Viktorijom, znaju svi da sam svirao dugo godina u bendu i kad je taj bend bio najpopularniji, tako, znači Snežano Mišković. Ja sam uporedo svirao na splavu ordinarni folk i svirao sam i Bijelo dugme i svirao sam Čoline pesme. Znači da su to neki ljudi koji su odustali od nekih svojih ideala i počeli da se muzikom bave kao nekim bilo kojim biznisom. Čak je mnogo veći put koji su prešli rock'n'roll simboli iz 80-ih. Kakve veze ima Gile iz Zlatnog papagaja sa igre rock'n'roll cele Jugoslavije? I on je morao u jednom trenutku da promeni rifove da bi prodao ploču jer se od toga živi. Mi smo verovatno tih 80-ih godina imali lažnu sliku o tome da se u SFRJ formiralo civilno društvo. 91. godina je pokazala da je civilno društvo jedna veoma krha opna koja za čas pukne. Tačno je da je ekonomija, da je privreda, što je vrlo važno, ali ona ne funkcioniše bez iole tračka kulture u glavama ljudi koji rade na tome. Neka živi Jugoslavija! Neka živi Srbija! Ja te volim od ljubavi sva gorim, patit ću i plakat ću, ali neću da volim. Neka živi mir i bratstvo među narodima. Ta drevna mudrost nije dobila potvrdu. Više je bilo igara nego hleba.
Znate li za priču o uredniku državne televizije, ushićenom što kao prilog za famozni Dnevnik 2 ima leševe kao bombonice? Slike raskomadanih tela smenjivale su se sa slikama vrlo živih, veselih, pohodnih figura. Nema biznisa poput show biznisa. Ta je mudrost potvrđena u Srbiji početkom 90-ih. Show must go on. U zemlji prinudnih odmora, posla preko glave bilo je samo za poslanike estrade. Retke privredne grane u ekspanziji. Za kriminal važi isto, ukoliko se i to računa kao privreda. Ili je sve to bilo samo herojstvo i patriotizam? Rodio se jedan novi Beograd. Folkoteke i buvljaci, proroci, dizelaši i sponzoruše. To su bili znaci novog doba. Kome se nije sviđalo, mogao je da ode u unutrašnju ili stvarnu emigraciju. Srbija je bila sve usamljenija. Da li su drugi podigli ograde oko nje ili je to sama učinila, manje je važno. Bila je sama, sama među pesmama. Da li je sve to i baš tako neko smislio? Ili je život samo išao svojim nepredvidivim tokom? Brzinom od 200 sati. Ubeđen sam da do toga nije došlo spontano. Ubeđen sam da je to bio plan. Da je, dakle, režim rešio da promeni kulturni identitet sredine i da na tome sagradi svoju buduću konstrukciju. Srećan prolazak kroz Minska polja uz pjesmu Učini bar jedan pogrešan korak. Sve je rađeno nama i tu apsolutno nema nikakve naive. Mi moramo da priznamo da je većinski deo naroda neobrazovan. Prema tome, vrlo je sklon i lak za manipulaciju. Mi smo na delu imali baš to, hleba i igara, da nam neko apsorbuje vreme i energiju i onda, naravno, time da nas one sposobi za neku vrstu kritičkog rezonovanja. Čovek koji faktički sastavlja kraj sa krajem, dođe, ode na posao, nikakav, vrati se s posla, nikakav, dođe kući, pojede svoj obrok, sedne i upali televizor i vidi tamo nešto lepo. Kada nemate ništa, znači pesma je lek. Ja sam imao priliku da na nastupima kažem, volite se ljudi jer ljubav je najvažnija. Hajde pokušaj, kreni sve od sebe, daj, zaboravi njega, dođi u moj zagrlja. Jedino ko može da zagluši bubnjeve rata i svu onu mržnju koja se seje sa prvog programa jeste onda sa ta zaglušujuća buka turbo folka. Možda su narodnjaci uslovno rečeno bili hrabriji, možda su rokeri ili ljudi koji su se bavili pop muzikom jednostavno odlučili da se malo povuku. Suviše si mlad, da bi popio vane. Ja sam u to vreme radio sa Party Breakersima i onda sam ja Canetu i Antonu govorio, ajde da napravimo album, ajde da napravimo album. Pa ne, nije vreme sad za taj album. Duške padaju tamo po planu, ove tamo, jel biju po njima, prijem. Mir, brate, mir. Jednom sam se probudio u gradu u kome sam rođen, među ljudima s kojima sam proživao ceo život i kao da ih nisam prepoznavao. To su bile neke godine kada praktično sve što je bilo belo postalo je crno i obrnuto. Zaista je selo došlo u grad, definitivno, i to ne što je došlo u grad, nego došlo u fotelje. Tako da su oni kreirali kulturnu politiku po onome što oni vole. Bilo je sve okrenuto naopako. Bilo je nekakva, sistem vrednosti je zapravo bio potpuno izvrnut. Kao da smo bili živjeli u nekoj vrsti negativa. Ceo dan da radi. Velika moja sreća u nesreći. U to vreme kada sam ja postao ta zvezda koja sam bio, izbio je rat. Da sam bogat zlato, da sam dogodilo se to što se dogodilo, odjedan put mi nismo imali posla. Nisam više radila za Hrvate, morala sam da radim za ljude ovdje.
za život ne mari. Mi nikada nismo prestali da volimo neke pesme koje su dolazile iz drugih krajeva, konkretno iz Hrvatske. Spojili smo stvarno ono što ja kažem, taj jedan ritam, tu jednu energiju sa nekim emocijama i pomešali čak malo i neki uticaj iz naših bivših republika. Ja sam takve pesme imao da su ljudi bili željni te muzike što se pevalo u Hrvatskoj ili u Bosni. Ali od tog rata oni nisu imali pristup ovdje. Dah si ovdje, sleper, da me čuješ, prijem. Pa da se postidi. Mi smo svi imali taj neki osjećaj izgubljenosti i to se dosta osjećalo u pesmama, recimo ta nedelja kod Džeja, na ratištima su sekli vene na nju, znači donekli su čak dodirivale i neki socijalni status, da kažemo, ljudi. Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedelja. U jednom beznađu inflacije i propadanju države, u okruženju rata u kome nismo bili, trebalo je stvoriti Potemkinova sela. Kad je muka i kad je frka, jednostavno ono, i kad je narod ono na nekoj ivici, razumete, egzistencije, daj mu samo hleba i olimpijskih igara. Pada se sve oko nas, rat svugdje. Vukovar noćas mora pasti, idemo dalje. Nas se ne tiče i mi pravimo odjednom takvo veselje da to nije normalno. Desete godine donose nove zvezde. Te nove zvezde, dakle, su produkt jedne nove orijentacije, orijentacije ka srpstvu i srpskom. I u tom smislu Ceca Ražnjatović možda jeste najbolji simbol. Ja godinama gajim jedan stil, muzički, tematski. Ja, iako sebe smatram velikim patriotom, ja u svom repertoaru nemam nijednu patriotsku pesmu. Znači, sve su to ljubavne pesme. I ono što je tu jako zanimljivo jeste izvesna nepretencioznost u njihovim nastupima. Kad to kažem, mislim, one su najiskrenije verovale i uopšte svi ti ljudi da oni samo pevaju. Ja te volim u ljubavi sva gori. Ta muzika je potpuno bila neobjašnjiva, kao tikla bez kore. Ta muzika je vrlo bliska kiču, ako nije i sam kič. A kič je u stvari prikriveni nacionalizam. I zato je to toliko do te mere forsirano. Mi smo braća pravoslavci, rođeni smo ko junaci. To se tražilo, narod je tražio takve pesme. Mnogi pevači su zaista bili nacionalno zaslepljeni, jednostavno su hteli da pevaju takve pesme. Poimanje patriotizma sam još tada shvatao kao čistu šminku. Jedni su ga koristili da bi ratovali, drugi ne bi na tome debelo zaradili, a treći su o tome pevali. Sami ostajem, svoje vjere ne prodajem. Zapjevaj, majko, srpkinjo, za sira truba. Krana Petra za manjače krenuli su vuci. Jednostavno takve pesme su imale u tom trenutku prođu na tržištu. Oni su se u stvari veoma tržišno ponašali. Mogu sad odmah da kažem da je to najveći sram. Ja sam i rekla da je to najmračnija stranica istorije srpskog naroda. Što se desilo što se duhovnosti tiče. I to nema govora. Svaka muzika koju narod prihvati, znači narod, mi živimo od naroda, mi pevamo ljudima, ne pevamo slonovima ovdje u Zološkom vrtu. Znači svaku muziku koju narod prihvati, šta ćeš to narod hoće tako me voli, to i nema priče. Možda i ti zaključaš, ali ne vredi. Hajde priznaj! Ja sam prvi put za Turbo Folk čuo kada je izašla pesma 200 na sat.
To je ono čega se ja sećam. Prošlo je puno godina. Znači 200 na sat, koja je brza pesma koja ima veze sa automobilima i koja ima veze sa turbomašinama i motorima i ovim brzim sportskim kolima. Ivan je napravio haos sa tom pločom i nije bilo mesta u gradu ili u našoj državi iz kog lokala, da li to bio kafić, restoran, diskoteka, svuda su se čule Ivanove pesme. Ludujemo noća svim, ove ritam udara. Aranžman je bio napojen tako da recimo imam dobar ritam za diskoteku, a da ide neki izmišljen, recimo foštu koji je vučena na taj neki narodni zvuk. Iako sam odrastao u Beogradu, morao sam da se polako prilagođavam svemu u tome da bi mogao normalno da živim. Inače, u drugom slučaju, ako ti ne prihvataš neka nova pravila, može da prolupaš. Ja ne verujem da je to moglo bilo koga usrećiti. Ti ljudi koji su slušali tu turbo folk muziku i kojima je to predstavljalo nekakav kvazi životni eliksir su zapravo morali biti jako depresivni, jako nesrećni i ta turbo folk im nije mogla zameniti bilo kakav sadržaj pravi, ljudski. Namaj nešti zagrljaj, više ne računaj, na slabosti oprostaj, više ne računaj. To jeste kultura koja je živela, rasla i razvijala se samo na bazi destrukcije. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke. To je život, to nije reklama, nikom nije lepše nego nama. Vlast je bila apsolutno takva da je po svim kvalitetima odgovarala onome što je predstavljao kriminal i što je predstavljao turbo folk. Od 90-ih pa nadalje nije moglo da se vlada na, naravno nekim nerazumnim rečima ili nekom inteligencijom, već naprotiv samo pištoljem i onim buzdovanom. Lanci, pejdžeri, pištolji, zgodne ženske, znači to je uvek moralo da ide jedno s drugim. Markirana garderoba, možda više zvuči izlizano, to zaista jeste, to su džipovi ili BMW-i. A ja čaše, bacam po kafani, krvari, tražim sidra glavom. To je bilo onako potpuno neka nova vrsta, neka nova estetika, uopšte estetika života. Krst je bio i krst Versaća i krst Srpske pravoslavne crkve. To su bili krstovi na istom nivou. Ja mislim da ti žestoki momci to ne mogu da budu nikako produkt muzike. Neš. Oni su bili produkt rata, produkt korumpiranosti, produkt nečega onoga što ništa nije valjalo, da su bile poremećene vrednosti. Tako da, mislim da to vezivanje te muzike sa tim, kao žestoki momci, pa kao oni voze 200 na sat, pa kao i ta pesma ima neke veze sa njima, to mi je bilo potpuno apsurdno. Ja nikad neću biti moja sudbina. Ja nikad neću biti tvoja sudbina. Prosto mislim da je u datim okolnostima to bila najprirodnija veza i rodila se ljubav između kriminala i estrade koja nas je mučila i maltretirala godinom. Kuda idu ljudi kao ja? Istina je da mi, estradne zvezde ili estradne ličnosti ili estradni umetnici, poznajemo i kriminalce, ali to nije, ako je to greh, to nije naš greh, to je greh ovog društva. Tražim sit da glavom udarim. Ja ću vas podsjetiti da je svako od
viđenijih, žestokih momaka, kako su ih eufemistički zvali, imao nekakvu estradnu zvezdu kao svoju verenicu. Prosta hijerarhija, već kriminalac, veća estradna zvezda. Niži kriminalac, niža estradna zvezda, ali ipak postoji. A one su opet u likovima tih ljudi imale svoje nekakve viteze. S ove tačke mi gađamo komunikaciju tenkovima, ne može niko prođe. Čuješ tenkovi kako radi? Sa slabićima, kako smisao života nije provoditi vreme sa slabim muškarcem. Umri muški na moj znak, ne plaši se, budi jak. Nigde se nije desilo da to postane kulturni model i da je to nešto što odigra veoma, veoma veliku političku ulogu u odnosu vrednosti tadašnje Miloševićeve Srbije. Da se ne plašite. Znam da laže me, znam da vara me. Kralj ponoći, prosjak zore, sa njim bit će samo gore. Promeni ga, srce moje. Ja ne patim od sindroma velike zvezde i uopšte ne bih znala ni da objasnim kakav je to sindrom. A takođe ne mogu ni da pričam o tome kako je biti ceca nacionale. Želim te, tako te silno želim, ali reči dve, ne mogu reći sve koliko bi rekle usne, kad bi te ljubile. Pa ja sam izabrala estradu. Od svoje pete godine sam pokazivala afinitet prema muzici. I volela sam muziku, volela sam da pevam konkretno. Čudan cvetak, jasan cvetak, sto, prva suza, koga nema, moju tu nađe, jer ne i ne, Susana, sam krala, krala sam. Ako pogledaš, da kažem, istoriju tog turbo folka, istoriju prosto harizmatičnih osoba, onda su tu žene ipak dominantnije. Zavodljiva, sa otvorenom erotičnošću, potpuno neskrivenom, znači erotičnošću, svojim ljubavnim vezama. Načas pane mi poludi, nema stvari koje ne smem, živice moja, ja ću da te kresnem. Reka teče sa ljubavi, a ja nemam snam. Njen posao nije bio da priča, njen posao je bio samo da izgleda i da prosto to je naša izvedenica iz ona priče koja je naravno u nacizmu funkcionisala, koja je žena jeli, ili samo neka zamena za mehaničku matericu ili je, upravo što je tako fina, ćutljiva, mačkasta, krilo za odmor ratnika. Imena mi piše sama. Mnogo me vole žene i sada dok sam imala turneju po inostranstvu, pa jedno 80% je žena na mojim koncertima. Unifikacija izgleda, recimo, ja bih rekla od 13-godišnjakinja pa naviše, je postala fascinantna. To nije moglo bez, da kažem, diktiranih novih ženskih idola da se desi da se te devojčice identifikuju, jer je to pre bila stvarno blamaža. Forma je bila u potpunosti ispoštovana. To je zaista bilo ono što smo pričali, bogata šminka, ali se ne upotrebljava kalodont. Znači, to je jedna sada kompleksna nova priča koja sažima novo viđenje emancipacije. Ne emancipacije kroz učenje. Sada je emancipacija kroz dobru udaju. Rano sam se udala, jako mlada sam se udala, sa 20 godina maltene. E onda sam odrastala u Željka. I sve ono što nisam znala, mnogo toga nisam znala, ja priznajem.
naučila sam od njega i jednostavno on je izgradio mene kao ženu, kao ličnost. Kad narod nema leba da jede, kad su plate po 2-3 marke, kad je potpuni haos, ti imaš jednu princezu i princa koje sva ta medija guraju. Pa nije ni Pink televizija nastala slučajno, ona upravo nastaje na Arkanovoj svadbi, cela ta produkcija. 589 svetskih stanica je prenalo našu svadbu, TV stanica. Koliko to zna da prija, može i da guši. Kao akreditovana ekipa B92 smo bila jedina ekipa koja nije dobila akreditaciju od svih stranih televizija. Njena svadba koju direktno prenosio Pink jeste bila kulminacija napora medijskih da se u jednoj osobi reprezentuje sada nov ideal srpske devojke. Dokaz, ja sam ti živi dokaz. Ti novi ideali su da se uda. To nisu baš, moram da priznam, bili ideali moje generacije, pa čak ni na selu. Pa da se uda u venčanici, recimo, pa da se uda u crkvi. Pa da se uda za srpskog heroja junaka. Dokaz, ja sam ti živi dokaz, kad dvoje ljubav ubiju. Uopšte ta ideja o brzom životu, brzom novcu, postala je generaciji srednjoškolaca, čak i osnovaca, veoma, veoma privlačna. Ja mislim da ta generacija koja je odrasla, koja je prihvatila taj muzički ono, drive, nije odrasla ni na čemu. To su, na primjer, sadašnji ono, 20-godišnjici. Oni zapravo ni na čemu nisu odrastali, a kažem, da, mogućnost da nešto čuju i prosto mogućnost izbora prosto kao da nije postojala. Nisu mogli da putuju, videli su svoje roditelji koji grcaju, koji imaju plate 2-3 marke. I onda im je taj svet odjednom postao nešto što je bio praktično beg iz celog tog ludila Srbije s početka 90. godina. Desete su narodnjacima donele definitivan izlazak iz ilegale.
pogrdna upotreba termina seljak za nekoga ko konzumira folk muziku povlačila se pred talasom novih zvezda koje su sebe definisale kao urbane narodnjake. Generacije takozvane gradske dece koje su odrastale na rock i pop kulturi u uverenju da malobrojni vršnjaci koji se pale na narodnu muziku zaslužuju da budu prokazani, pregazilo je vreme. Među novim klincima, formiranim u zatvorenoj Slobinoj Srbiji, beogradskom, novosadskom, kragujevačkom i ostalom decom sa asfalta, glasni su bili oni sa devizom "Narodnjaci su zakon". Turbo folk industrija blagovremeno je shvatila da stari sadržaj zahteva novo pakovanje, zvučno i vizualno. Sive eminencije procesa modernizacije narodnjaka bili su ljudi sa izvesnim stažom u sferama popa i rock'n'rolla. Praksu koju su još 80-ih započeli Milić Vukašinović, Goran Bregović i Kornelije Kovač sa velikim poslovnim uspehom proširili su Futa Radulović, Marina Kucaković, Zlaja Timotić. U sliku koja je pratila osveženi narodnjak zvuk, revoluciju je uneo Dejan Milićević, umetnički i modni fotograf. Paradoksalno, pre nego je zaplivao turbo folk vodama kao reditelj super efektnih spotova, Milićević je bio poznat jedino malom krugu ljubitelja fotografije, a sponzor njegove izložbe, inspirisane estetikom baroka, bio je Soros Fond. U dubokoj bedi ondašnje Srbije, turbo folk bio je jedino moguće okruženje za baroknu raskoš i sjaj. Za narodnjake vremena su se definitivno i nepovratno promenila. Kao što u medijskim nastupima pevačice više nisu govorile o pesmama i pločama, nego o projektima, tako su bile odlučne i u nameri da više ne asociraju na znanje i manje, nego na MTV. Slikanje ispred stada pitomih ovčica više nije dolazilo u obzir. Ispred besnih džipova svakako jeste. Metaforično govoreći, kao pogonsko gorivo derta, šljivovicu je smenio kokain. Ima svojevrsne ironije u činjenici da je scena koja je do neslučajnih razmera narasla u ambijentu stvorenom izolacionističkom antizapadnom politikom, bila i specifičan provodnik najmasovnijih trendova sveta koji nam je bio ukinut. Ukoliko govorimo o kulturnoj politici Miloševića, možemo govoriti samo o nekom negativnom smislu šta ona nije želela da vidi. Opet je pitanje šta nije dozvoljeno od onoga šta je dozvoljeno. Imali smo ljubav, ali ti si hteo više. Takva muzika je propagirala taj određeni način života, gde su se pod jedan ljudi žešće ružno oblačili, po dva, to je taj život 200 na sat. Više volim da idem u Streljanu nego da idem da obilazim lokalne gradske kafiće i da blejim po gradu. Ne oluje, što se sudaviše ti. Mislim da smo mi živjeli u jednom sveopštem porniću i da je ta pornografija bila sveobuhvatna od političkog života do, naravno, kulture. Može to biti erotski, ali ne vulgar, a ovde ima toliko vulgarnog. Pusti me, daj ladima, daj ne guši. To je kao da snimite reporterskom kamerom seksualni akt prostitutke i njenog partnera ili da to napravite u boljoj produkciji, dovedete šminkere i frizere, to sve osvetliti sa kontrasvetlom i to će pomalo ličiti na nešto što kao ima nekakvu estetiku, ali će u suštini ostati pornografija, tu nema spasa. Za sve ima mesta i svako ima pravo da, kažem, svoj neki senzibilitet izražava kako želi, kako hoće. To je hajka narodnjaka, ali zabavnjaci imaju toliko tekstova glupi. U njihovim tekstima kaže se, recimo, kurva. A mi kad bi rekli u našem tekstu kurva, nas bi već obesili odavno. Šta je dobro? Svude ima i kiča, svude ima i šunda, čak i u veoma komercijalnim programima zapadnoevropskih stanica. To su udarni sadržaj, ali nigde to nije kulturni model. Svakako da je državni medij, Radio Televizija Srbije, u potpunosti ukinula postojanje bilo kakve druge kulture. Hoću da se ovo veče pamti, naša mladost mora da se svi... 93. godine, doček nove godine, na sva tri kanala ide isključivo turbo folk ili komponovana muzika. Rušnjaci, rušnjaci, nek se pesma čuje. Turbo folk je najrelevantniji kulturni fenomen koji ilustruje Miloševićevo vreme.
Vratimo na početak moje karijere, ja sam zaista pevala narodnu muziku, gde je prioritet imala harmonika. Devedesetih. Krenulo je u narodnjačke vode da se ubacuju, da primese iz rock'n'rolla. Znači, narodnjačka melodija na jedan užasno brz rock'n'roll ritam ili disco ritam ili dance ritam. Neka gitara, neki basovi i neko arlaukanje neke ženske koja se polugola krevelji. I sa tekstom koji je onako opičen, urban i provokativan. Ti više nisi ti, ja više nisam ja, večeras mi smo samo, samo tela dva. Vi dok pevač ne počne da peva, vi ne biste ni znali da li je to rock ili je neofolk ili je nešto treće. To je strašno kako muzika napreduje. Samim tim, znači, produkcija i zvuk napreduje. A opet imamo potrebu za narodnom pesmom, svašta. Zašto bi radili narodnu pesmu iz vremena narodne muzike ili iz vremena novokomponovane muzike? Tada je noć, u srcu strah, bežim od sebe, polako gubim ga. Mogu da čujem 20 ili 30 pesama uz stopce i posle pola sata ja ne mogu da se setim ni jedne reči. Bez njih je teško, s njima nije... Ja na svakom albumu imam dosta popa i imam super, super ono narodnjaka. Mira Škorić je donekle imala u svom repertoaru više rock and roll pesama, kao što su Otkači, gde se čuju gitare, se čuje jak bubanj, gde je ta rock produkcija. Uzmi me, tvoje godine, ništo nas nema više. To je sve rock and roll industrija napravila, ovi su to samo pametno iskoristili. Jedan tim ljudi koje je interesovalo samo kako da naprave profit, je dobro procenio da narodnjake treba modernizovati. Ja samo delim muziku na dobru i na lošu. U principu šta ko peva, nebitno. Koji žanr. Pričevi su davno izašli iz mode. Ono što pevaju i zabavnjaci, ja to mogu da otpevam. I dobar narodnjak i jedinu operu sigurno ne mogu da pevam. Mislim da ono što ja pevam, da to nije narodna muzika. Ima tu i narodnjačkih motiva, ima tu i tehna. Niti sam striktno zabavnjak, niti sam narodnjak. Nešto između. Ta neka oblanda roka unutra, hibridi, to nije naš mentalitet, to nije Srbija, to nije Šumadija, to nismo mi. Neki surogat koji je narod progutao i opet to... gledano, opet je to slušano. Kad bi bila s tobom, ne bi bilo nje, samo jedan sat, samo jedan tren. Forma turbofolka nije nešto što nas udaljava od ostatka sveta, nego nas udaljava od ostatka sveta nekakve zvanične politike koje su vođene. I neće o budućnosti ove zemlje i ovog naroda odlučivati belosvetski političari, nego će ovaj narod sam odlučivati o sebi. Turbo Fox spotovi su bili proizvod jedne tehnološke inovacije u elektronskom montažu. Stigne nova mikseta i onda reditelj i montažer određenog spota isprobaju sve efekte, isprobaju 250 efekata. Bez tvrtke i problema, dođi da nas ljubav spoji. Srećan pare, popio, popio, popio. To se sve vrtelo, prolazilo, puno presvlačanja, sve jako brzo, ali sve znači na nivou nepotrebnog. Znači ono gomilanje što je odlika svake kič kulture. Ljubav tvoja, hoćeš svašta da ti oni draj. Proveć je tu, štarci su neizgledom da ne vidim. Pevači moraju da se menjaju i vizualno odabirom možda malo drugačijeg materijala, prilagođeno malo više
ovim današnjim klincima. Sami pevači su želeli da izgledaju drugačije. Nisu mogli više da se oblače kako su se oblačili, da se slikaju u cveću iza njih saksija. I nekako istovremeno tu je se pojavila jedna generacija umetnika koji su se bavili fotografijom i koji su želeli da neke ljude slikaju na neki drugi način. Sve od mene preče, ovo je naše poslednje veče. To su oni spotovi koje najviše promovisao Dejan Milićević u svom radu. Znači, bukvalno ono skidanje fazona sa MTV-a, visoki budžeti. Moj ponos se ruši. Ti da ispeglaš nekoga koji ima 40-50 godina je bilo prilično zahtevno. Onda si morao malo i da pregoriš sliku i tad su bile te izbeljene faci. Menjali su se spotovi, pojavio se Milićević, mislim da se zvao čovek koji je uveo neke druge standarde, a čini mi se i više od toga promenio i poruku te muzike. Taj modni ritam ulazi se sada i u svet mode, angažuju se manekeni, stilisti. Ja sam prvo uradila fotografije sa Dejanom. Dano je nešto novo. Lepo, ono je neki glamur. Ne odolji, ne umolji, kolekte i suviše, da si kao ti me dušo ubiše. Inače, moje fotografije zrače tom nekom senzualnošću i seksualnošću, ali krajnje finom i perfidnom. Svi su bili lepi na njegovim fotografijama. Čak toliko lepi da više narod nije mogao da prepoznaje osobe sa slika. Nekima je činio uslugu, nekima nije, naravno. Ti, što imaš kuda? Svako želi da izgleda što lepše, da je Dejan Milićević se u tom trenutku našao kao ono, kao čarobnjak za mnoge pevačice koje su htjele da budu lepe, iako možda nisu. Zato što sam ti verovala slepo. To je tada njima u tom momentu perfektno odgovaralo. Onda je Dejan krenuo da se bavi videoprodukcijom. Lepo je to radio, komercijalno, fino upakovano. Bolje bi ti bilo sa mnom. Da je on napravio taj model, pored njega Marina Tucaković, da brzo zarade kintu i da ovima prodaju, znači, ludila. Tako da se formiralo jedno tržište gde su se vrtele zaista neverovatne cifre za ono vreme. Ja sam mogao ceo život da se furam kao umetnički fotograf i da grcam kod kući, da nemam bukvalno za hleb. Ovo su bile cifre od kojih se svima nama koji se nismo bavili tim poslom dizala kosa na glavi. Dvadeset porodica hrani ista ta estrada, 20 porodica hrane isti ti pevači za koje me napadaju, tako da se ne osjećam ni malo kriv. Osveta od sada, čuvaj se od mene. Osveta. Trebalo je instant proizvesti jednu veliku armadu ljudi koji su bili spremni na sve, da treba poništiti ono što su kulturne vrednosti i da treba izvući nekulturne vrednosti na površinu i na tome sagraditi jednu dosta čvrstu građevinu. To može slobodno da se podvede pod kič, zato što i tada, u to vreme, je meni barok bio inspiracija. Znamo kako izgledaju ti ljudi koji to pevaju, kako i oni vole taj neki zlato, barok, skupe automobile, krzna nakite i sve ostalo. Isto kao što su ljudi u barokno vreme volili, taj neki stil koji ja provlačim kroz ceo moj rad. A to je bilo zanimljivih likova tipa Ana Bekuta. Znači, ona je u jednom momentu uz sjajan tim Dejana Milićevića postala Marlene Dietrich. Hey, gorim. Hey, jeste boli. Kao što se kontekst menjao prema, od Vukovara prema Daytonu, menjala se i Ana Bekuta. On je pesma moje duše.
na kraju je postala i ono Toni Braxton s nekim dizelašem, spot u kuhinji, znaš, ono, Unbreak My Turbo Folk Heart. Tada, u tom momentu, u sebe su ulagali narodnjaci. Oni su davali pare za svoje spotove, oni su davali pare za pesme koje su se narodu dopale. Sa njim život nije bajko. Ti gledaš sliku koja ima ambicija da bude neki svet. Ali ta muzika s tim mi se stvarno ne ide. U svakom slučaju se radi o tome da se prikaže nešto što je što se ne prikazuje i što nema smisla prikazivati. Danas niko ne sluša muziku, svi gledaju. Reditelju! Ako radiš tim ljudima, kapiraš, nemaš šanse da ostaneš isti. Mislim, s kim si takav si? Ne mogu da ja da kažem, je kao on je bio cool, a onda je počeo da dežira spotove za narodnjaki, a ostaje isti. To je jedna patološka želja da se u stvari pobegne od samog sebe. Pravljenje tih pretencioznih kao svetskih spotova, kao Dejan Milićević je sad, vidiš, viš kako on to, mislim, od njih pravi ovo, ono. Ja se pitan samo, čuje li to Dejan? Ljubim tvoje usne kao prvi put, plakaću još dugo. Spotovi ko spotovi nisu ništa naročito. To je možda to neki od sveća i to tako, te stvari koje su se pojavljivali kod Dejana Milićevića i oni vrlo poznati ventilatori. Jedno godinu dana nijedan spot nije mogu da se snime ako nije ventilator dugo pivačicu u osobu. To se narodu sviđalo, što je najbitnije. Dosta spotova sam radila sa Dejanom i izuzetno sam bila zadovoljna sa radnjom sa njim. Znam za jedno ime, ali ga ne spominje. Te pevačice jednostavno sa estrade stvarno mi mnogo veruju i znaju da će kod mene ispasti perfektno, da će se odlično osjećati. Presudnu reč sam davala ja, naravno. Moram ja prvenstveno budem zadovoljna i da ja sebi lepo izgledam ogledalo. Meni može da se predloži, znači uvažavam sve predloge. Konkretno kad su spotovi u pitanju, najviše sam radila sa Dejanom Milićevićem, sa Darkom Kamaritom. I oni mogu da daju sve moguće predloge, da zahtevaju da se obučem ovako ili onako. Ali na kraju završnu reč dajem samo ja. Da li je sad to in tog momenta ili nije, uopšte se ne bavim time. Isto tako mislim i na styling, ako se ja u tome prijatno ne osjećam. Uzalo truca. Da sam krala, krala sam, sve sam zvezde pokrala. Ne postoji šansa da se slikam u kupaćem kostimu sad. Jer ne ide da žena koja ima 30 i nešto godina se slika u kupaćem kostimu. Ne idu uz neke moje godine, znači mora se malo povesti računa. Ne daj me, majko, ne daj me. Ko što i Dejan radi sa ostalim ljudima sa estrade, tako ja moram da vidim kako to neko drugi vidi mene preko svog objektiva. Sa poslednje ploče, pesmu Zabranjeni grad uradio mi je zli. Bolelo je kao da si prvi, sad mi nije, ništa mi nije. Ja ne slušam tu muziku. Znači, ja sam odrastao na potpuno jednom drugom zvuku. Ali moram da priznam da to postoji. Mene je Dejan Milićević zvao više puta ono, za oću s tobom da džuskam. To kada je turbo folk postao haos. Ja hoću s tobom da lomim celu noć. Deki imaju ideje sa tim liftima, da je vidio zgradu Cipa. Ove, da su ti lifti, da stvarno postoje ti lifti koji su potpuno otvoreni. Da se napravi ta neka žurka u liftima, da se s tim liftima dolazi na veliki pat i da se peva ko će s tobom da džuskam, onako onom našem beogradskom fazonu. Ja hoću s tobom da džuskam, ja hoću s tobom da lomim celu. U celu tu priču je ufuran deo gej ikonografije i meni je to jako zanimljivo, ja nisam sigurna baš da ti ljudi koji znaju uopšte šta je to. U spotu Ivana Gavrilovića su svi homoseksualci i lezbijke. A ima tu i po neki narkomančići.
Nino, e, on je hit, pazi, on, znači, totalno, pogledaš čoveka, e, tako izgleda, ono, homoseksualac iz predgrađa San Francisco. Crne oči, mesto sunca da me greju. To je ta frizura, to je taj rad, razumeš, kao lože se žene na njega, ali on u stvari bi hteo nešto drugo. Kunem ti se Bogom, još uvek si mlada, da te ljubim sada. A kad si zatvoren, imaš samo svoju tu, da kažem, nametnutu muziku. I nemaš mogućnosti da se porediš ni sa kim. Ti više ne znaš gde si. To je recimo vreme u kome se izrazito malo prikazuje stranih spotova. Turbo, folk zvezde postaju trendmakeri. Oni postaju u 90-im komunikacija sa onim spolja. Baš oni koji na neki način politički, finansijski i svaki drugi učestvuju i u izolaciji te zemlje. Jednog dana recimo imaš dete čiji će rol model da bude Jelena Karleuša. Da će dete ti se loži na tone silikona koji pritiskaju grudni koš, ono, silikonska usta. Jedna nesreća je bila upravo u tome što su te popularne forme bile potpuno uhvaćene jednom visprenošću vladajućeg režima. To jeste paradoksalan moment i on praktično, to je sad već mnogo lakše dokazati, prati i razvoj, politički razvoj Srbije u to vreme. Nećemo da pobedi narodna muzika. Taj stih antiratne himne Rim tuti tuki prerastao je u jedan od slogana pod kojima se na ulicama Beograda i drugih gradova u Srbiji godinama vodila borba protiv Miloševića i njegovog sistema represije, izolacije i laži. Narodnjaci su međutim već uveliko pobeđivali ili su barem bili u nedostižnoj prednosti. Čak i ako niste bili od onih koji bi se po povratku sa demonstracija i protesta u kućnom ambijentu ipak prepuštali blagoj relaksaciji uz trash zabavu plasiranu preko popularnih televizijskih kanala, Turbo Folk jednostavno niste mogli da ne čujete. Dočekao bi vas u autobusu, taksiju, prodavnici, čekaonici. Bio je sve prisutan kao neprekidna zvučna kulisa jednog vremena, soundtrack Miloševićeve Srbije. Možda je suviše pojednostavljena podela po kojoj je cela folk estrada svrstana u ešalone Miloševićeve propagande, ali sasvim je sigurno da sa narodnjacima establishment nije imao nikakvih problema. Znalo se pouzdano da estradni umetnici tog žanra nisu potencijalni izvor ičeg subverzivnog i da svoju moć
moć nad masama nikada neće upotrebiti u politički problematične svrhe. Naprotiv, delovali su kao sredstvo anestezije ili analgetik za duboko bolesno društvo. Narodu, suočenom sa svakojakim nesrećama, direktno ili indirektno slali su poruku: udri brigu na veselje. Turbo folk sa svim svojim neumerenim i neprimerenim šarenišom i štokicama bio je jeftina ulaznica za bekstvo iz sumorne realnosti. Oni koji su svirali i pevali dok se sve raspadalo, naravno ne moraju da osjećaju bilo kakvu odgovornost. Samo su radili svoj posao. A oduvek se znalo, gde su pare, tu je i muzika. Ja ću vam u 9 ujutru pustiti pesmu gde on kaže da je suzama lepio tapete. Vi ćete se zgroziti. Neko je strelac, a neko lav. Ali ako vam svaki sat puštam, ili pola sata, garantovano, hteli ili ne, vi ćete uveče u 9 pevušiti. Samo mene nikad nemoj lagati. Svet se strašno menja, a mi ovde stvaramo jednu iluziju. Srpski identitet je nikad čvršći, vođen, nikad ubedljiviji, vlast je nikad stabilnija. Čvrsto verujem da će ta politika uspeti u interesu Srbije. U to ime sve vas pozdravljam i želim mnogo uspeha. Kad se to estetizuje, to izgleda ne folk, nego turbo folk. Nisam ti ja tako dobra s njom. Stalno govore da ja pevam turbo folk. To nije istina. Prvo, kad bi mi neko objasnio šta znači turbo folk, bilo bi mi lakše. Jer ja vama ne znam da objasnim šta je turbo folk. Ne znam uopšte kakva je to vrsta muzike. Ja nazivam taj pravac u narodnoj muzici džibrnizam. I to je otprilike nešto kao kada se na opanak stavi štikle i onda naravno da je to jako ružno. Sve dok taj turbo folk ne pokušava meni da menja moj život, ja protiv njega nemam ništa. Dakle, ako neko u tome uživa, neka se zabavlja. Ta muzika je bolje inkorporirana u sistem vrednosti koji nastaje za vreme vladavine Slobodana Miloševića nego možda neki drugi umetnički proizvodi. Kao što MTV ima određenu sociopsihološku svrhu, tako i stoji turbo folk ovde tu. Nikakve razlike zapravo nema. Ovde se radilo na tome da je umetnost u zadnjoj fioci i da se koristi za manipulisanje raznim umetnicima, lova, ovde nikom umetnost nije trebala. Jednostavno, to je bio određeni ukus, određeni ljudi, a nikome nije smetalo pretjerano, jer se mislilo da je to tako i da to narod voli, to je ono floskula. Jedna od, ne znam da li najpopularnijih, ali svakako najčešće emitovanih pesama na Palmi u to vreme je u sred sankcije i izolacije Srbije. Kompozicija koja se zove Coca-Cola Marlboro Suzuki. To je živo, to nije reklama. Ja mislim da smo mi živeli u jednoj mitologiji koja je bila apsolutno nerealna u mitologiji, da su Srbi bolji narod od ostalih, da su specijalni narod. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, to nas je koštalo svih ovih godina. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. I to je onako, bi možda mogao bude i light motiv Miloševićeve politike. Agresija i militarizam koju smo kao društvo proizvodili i politički izvozili u vidu konflikta sa drugima, unutar društva se pretvarala u agresiju i militarizam koji su odlikovali jedan kulturni milje. U nekom periodu koji je bio zaista jako težak, ja i neki ljudi iz znači moje bivše grupe, mogu da kažem da smo neko bili naivni za to, sve što se dešavalo kod nas. Sve mi se čini da mi nema spasa. Ja sam kao jedno žensko biće, kao jedna devojka koja sad ima 26 godina. Ja sam doživjela, mi neko stavi pištolj na glavu i mi kaže, a šta ćeš sad? Ja sam to sve nekako proživjela. Ne znam da li se nerado ili rado sećam toga, ali kažem, ja kao da sam prošla kroz neki Vukovar. Činjenica je da je turbo folk politički upotrebljen za sprovođenje nacionalističke i ksenofobne politike u Srbiji.
cijela ta kriza u zemlji, cijelo to neko zatvaranje je rezultiralo time da narod naiđe na tu želju da pobegne od realnosti. Bajku su dozvoljavali narodnjaci. Nastala jedna vladavina niskih strasti. Niske strasti su postale pravilo ponašanja. Što niže strasti, to ste bili, da kažemo, ispravniji. Embargo fantastično odgovarao takvim, ne samo Miloševiću, nego i takvim pevačima. Ima dosta onih koji su se transformisali od seljančice koja je zalutala u Beograd do multimedijalne zvezde. Ja imam svoj pravac i u odevanju i u šminkanju i mislim da je to već godinama prepoznatljiv stil. Umreću rađe, al neću da molim, tražio ti sve. Ceca je prvo mnogo lepa. Lepa i zgodna. I ona s tim promuklim glasom ima neku lepotu što ne para ljudima uši. Idi dok si mlad, dok imaš vremena za more promena. Niko se ne prikazuje realno. Svet show biznisa je izgrađen na jednoj velikoj laži i prevari. Najveći treš se sprovodio nad Svetlanom Cecom Ražnjatovićem. Mislim da je ultimativni ono hit bio obrada, vizuelna obrada George Michael, gde je trudna Ceca na kiši izigravala George Michael. Svi ljudi na ovom svetu koji se bave komercijalom i koji se bave tim poslom žele da budu lepi u svojim spotima, na svojim fotografijama. To je potpuno normalno. Moramo da zapakujemo note, reči i emocije. Ko napravi najbolji spoj toga, to se odrazi na prodaju. Ja sam dao i recept kako se prave spotove. Ja kad sam ubacivao muškarcu spotove, kad sam iskidao do pola, kad su se pokazivala tela, kad sam, da kažem, pratio taj neki trend koji je bio u svetu, tad sam bio osuđivan. A sada šta? Svako ko radi spot, radi po nekom receptu koji sam ja napisao odavno. Neki teoretičari će recimo reći da je turbo folk u esenciji recimo mizogin. Stavlja ženu u jednu jako lošu poziciju. S druge strane, na osnovu nekih pesama turbo folk muzike možemo nešto potpuno suprotno da zaključimo. Ako uzmemo pesmu Kukavica, ne možemo reći da se naslanja na obrasce srpske tradicije, predstavljanja žene, jel, umilice, duge trepavice, pogled v dole. Nežno poput lastavice. Ona se svojim tekstom direktno protivstavlja patrijarhalnoj kulturi. Ona govori nešto drugo. Muškarac koji nema hrabrosti da napusti ženu i decu jeste kukavica. Pesma Ne računaj na mene koju spevali Ceca i Mira Škorić, koja je pesma o dve žene koje se emancipuju, kako da kažemo, otkače svoje frajere i sad one same, znači to je jedan proces emancipacije. Sve hoće promene, ne računaj na mene, duša više ne mene, ne računaj na mene. Ja mislim da dosta ljudi, onako koji su nekada bili normalni, upravo piše te pesme. Ako ste pametni, ako ste intuitivni, ako znate to što radite, onda znate šta treba da mu stavite u usta. Tekstovi Marine Tucaković su zaista, kako da kažem, uspeli da od Cece naprave između ostalog tu ikonu ko što ona jeste. Ovo sećanje ruši meni sve. Oni su meni prepustili da ja radim njih, ja sam im to uradila dobro i to su bili hitovi, ja sam im bukvalno napravila neke lične karte i napravila neke njihove živote. Kada sam bila najsrećnija u životu, dok sam bila u braku sa Željkom i potpuno i uspunjena i kao žena, ja sam pevala tužne ljubavne pesme, pa su to čak neki poistovećivali sa mojim privatnim životom, što nije imalo nikakve veze. Jer za mene samo ti si kuze. I ovo me... Tajna u Marini je, ne može svako od nje da uzme pesmu. Moraš da imaš neki život iza sebe i emotivan i malo ludački.
da bi ti Marina dala pesmu, kao što je Ceca ili ja ili Željko Samaržić. Što može Ceca, to možda ne može Džej, što može Džej, to ne može Ceca, što može, ne znam, Leontina, to ne može Joksimović ili šta ja znam, već Samaržić, nije to sad važno. Svi oni imaju neke svoje različite emocije. Stajiću sobu s pogledom na te. Svi koji slušaju tu pesmu moraju da dožive identično osjećanje i svi moraju izvedu isti zaključak. Jedan nivo je bio čist, prizeman, populistički, koji je išao u korišćenje vulgarnih imidža, erotskih imidža. Ona ima najjednostavnije asocijacije i ona igra na najbanalnije, najbrutalnije kopče u vašoj glavi. Jer znam da sada imaš drugog u planu. To je užasno lako smisliti te pesme. Evo sad ću odmah ti dam hit. Tri puta za tri minuta najbolje je ruka kruta. Ej, dragi baby, priđi mi s leđa. Kad te vidim spreda, uopšte mi se ne da. Eto ti hit. Ja sam ipak pri jednom mišljenju da je dobra pesma, generalno dobra pesma za sve. Pesnici, turbo folk, poezije igraju na istu onu aristotelovsku kartu katarze. Samo brzo, vulgarno i tako ružno. Da se ti mu pravo, da ti mu pravo, kroz srce postiro. Ima tih pesama koje se istina, nažalost, retko događaju, ali koje su za sva vremena i koje su za sve. Turbo folk, ja bih ga da uvek definisao kao neku vrstu fuzije, znači naše lokalne neo-folk narodnjačke tradicije, savremene evropske produkcije takozvanog Eurodance-a i s druge strane tih orientalnih ritmova. Jedna od osnovnih odlika ove vrste muzike da ima kombinaciju nama kulturološki stranih muzičkih obrada tema i jedne pojednostavljene, primitivne, primenjene poezije. Turbo folk zapravo u sebi ima jedan islamski zvuk, ritam koji je blisko istočni. Srbija se zatvorila, mogli smo da uzimamo grčke, turske pesme bez ograničenja i bez straha da možemo da imamo neke problema sa autorskim tantijemama. Tražim sit da glavom udarim. Nije bilo više bitno da li je pesma kvalitetna, bitno je da ona zvuči na turski meloz, da zvuči na grčki, jer to smo mi ovde progasili kao in. Najčešće je turbo folk osuđivan kao neka vrsta teheranizacije, islamizacije našeg zdravog srpskog bića, kao da to tursko upravo nije deo našeg bića. Kada su najfundamentalnije snage ovde propagirale borbu protiv islamskih ratnika, u to vreme se razvijala jedna zapravo proislamska muzika. Bez obzira na to što se dešavalo, što se branilo srpstvo u Bosni ili ne znam šta, ovo je imalo svoje protoke najnormalnije. Postavlja se pitanje političke upotrebe neke popularne matrice. Poreknuti da u svima nama sedi jedan mali Turčin je jako opasno, pošto to zaista nije tačno i sa stanovišta naših identiteta i načina na koji se ponašamo, oblačimo, kuvamo. Kad vidim ko sam, kad vidim gde sam. Ta neka estrada, to neko milje koje se, da kažemo, odakle su se i krale pesme. Sve to bilo jedna stihija koja je u tom momentu bila značena. Ne gledajući pri tome da krademo nešto što je totalno, razumete, deo njihovog folklora koji nema nikakve veze s nama. Način pevanja je bio stvarno ono kosa džamije, ta zavijanja, ko lepše ume da zavije jedan ton, taj je postao glavni pevač. Svako zna svoj ples, ono kao Turci, znaš kao, znaju svoj ples, a mi... U sred Šumadije narod ne igra kolo, nego vrti kukovima i rukama, kuda su u haremu.
ovako se sad u Šumadiji ljudi vesele. Mi ne znamo Trojanac, Dučec, mislim, trebalo bi svi da idemo zajedno ono kao u neki kud. A ti mi se desi, eto, polako, polako. Krenula je navala ljudi koji su olešili turski nacionalni melos. A sve se to na neki način podvodilo kao pod naše. U stvari naše su bili samo pevači. Te krađe i to kao inspirisano ovim milionim, to je sasvim normalno. Ovo je Balkan i to se sad dešava ne kod nas, nego na Balkanu. Oni koji su krali... A ja čaše, brzo kafani. Nek se vade posle sami. Sami su krali, sami nek se vade. I neću da se probudim, jer mogu da poludim. Ja mirim ko sam, kad vidim gde sam. Poenta je u nekim trendovima koji možda i nemaju mnogo veze s muzikom. I više sa ekonomijom. Uopšte je poplava, uopšte te, hajde da kažem, islamske muzike. Islamskog melosa. Pogledajte američki rep. Uzeše sve tursko, sve arapsko, sve stimiše indijsko, gde god koji musliman ima onih, sve to pokupiš. I sad to valja, a mi kad pokupimo nešto od Turaka tamo ili nešto, kad to ne valja, to je isto. Nijedan put se nije oglasio ni Muzikološki institut Akademije nauka, ni na primjer muzička akademija, njih to kao da se nije uopšte ticalo, oni su se samo zgranjavali. Dobar dan. Mi krećemo na put. Došlo se na ideju da se napravi godina kulture i da odjedan put se SPS-ovska vlast opere od tog blata iz predgrađa koje se navuklo na, po televizijama. 995. godina kulture. Eto, vidite, država se bori protiv kiča, turbofolk kulture. Kad su oni proglasili godinu kulture, svet je odjedan put počeo da prepoznaje Slobu kao mirotvorca. To se nekako poklopilo s njegovim mirovnim naporima, da se on prikaže kao jedan upristojen tip koji raščišćava stvari. Ta akcija u to vreme meni je izgledala potpuno nepotrebna. Ne možete slati ljude na front i imati tu vrstu akcije. Osoba koja ima krv na rukama mi priča da je kultura jedinstvena i da ovaj prostor jeste povezan. Lepše sa kulturom. I onda vi sad kažete, e sada lepše sa kulturom. U stvari, lepše uopšte izraz je nešto što je to što smo mi živeli, nije se dalo ukrasiti. Ja te volim, o ljubavi sva gori. Znala sam da će akcija da u startu piši propale. Prazno je bez kulture. Ja svoje srce i sve sam ti dao. Kad god se krene od nekog kiča i šunda, odmah se svi hvataju za estradu. Pa nije to jedina profesija u kojoj ima kiča i šunda. Mi trebamo da imamo borbu za kulturu, ne na ovakav način. Ministar kulture ne treba da bude član jedne partije, ako je to ikako moguće. I onda treba da se bavi kulturom, ali da se bavi kulturom zarad svoje partije. Zašto sada stanemo? Sve što je tako manifestno, ono je istovremeno podločno tom krivljenju, toj farsi. Više su se ljudi, čak i ljudi iz kulture, sprdali sa tom celom pričom nego što su ozbiljno doživjeli. Razno je bez kulture. Pretpostavljam da je kampanja bila veoma, veoma skupa i da je bolje da je za te pare, ako već državi, bilo bitno snimljeno ne znam koliko filmova ili urađeno koliko pozorišnih predstava. Zašto mislimo tako kao ti? Lepše sa kulturom. Verovatno je to bio pragmatski potez da se prikrije opšte očajno stanje u kome se nalazila država i nacija cela. Ponekad je i samo jedan dodir kulture dovoljan da izmeni našu stvarnost. Sve podgreva tu iluziju da nikakve promene nama ništa ne mogu, jer mi čvrsto i potpuno sigurno svi zajedno svojim putem idemo na stranputicu. Hoće sa mnom, da se vedo, bit će moje, to je nebo.
se neće povijati, Srbija se neće saginjati. Srbija se neće. Svi Srbi u jednoj državi. To je bila udarna poruka Miloševićeve politike koja je, kad se podvukla crta, proizvela mnogo Srba bez jedne države i mnogo Srba emigranata po svim državama sveta. A dalje se stiglo u realizaciji jedne neizrečene ideje. Svi Srbi pred jednim svetim televizijskim trojstvom, u koje je režim do samog kraja ulagao svu svoju veru. Desno od trona, gibaničarski hardkor Palme. Levo, beslovesna i naizgled naivna mladalačka lepršavost Pinka, a u centru, na samom tronu, RTS, popularnija kao Bastilja. U vladanju Miloševićev sistem držao se nekoliko osnovnih instrumenata. Nacionalizma kao glavne ideološke vrednosti, masovne korupcije kao dominantnog modela političke prakse i agresivnog primitivizma kao koda javne komunikacije i kulturne legitimacije. Milošević je, uprkos svakojakim porazima, opstajao, šireći uverenje da alternative nema. Ako ste u opoziciji, izdajnik ste i strani plaćenik. Ako ste na prilike u Srbiji gledali iz belog sveta, videli ste slobu kako maše šešeljom i poručuje: nećete mene? Okej, dobit ćete mnogo gore. Ako vam se nisu slušale krvlju natopljene laži Vučelićeve televizije, mogli ste da promenite kanal i uđete u svet latinoameričkih serija na kilo, balkanskih proročkih visočanstava, grand parada i sličnih kafanskih veselja po televizijskim studijima. Sav neukus i prostakluk turbofolka delovao je čak i benigno naspram onoga koliko je obesmišljen takozvani politički pluralizam. U skupštini se pevalo i tuklo. Na izborima su kandidati pričali o četkama i metlama, utrkujući se sa partijama jogi letača i sličnih ekscentrika. Postalo je normalno da se preživljava na buvljacima, a i političko-estradna ponuda plasirana preko medija bila je zapravo veliki buvljak. Staro umesto novog, bofl umesto kvaliteta, lažnjak umesto originala. Svaki totalitarni režim ima svoje mehanizme. U te mehanizme spada i muzika. Jer muzika nije samo sredstvo duhovne nadgradnje, uveseljavanje i tako dalje, nego muzika ima jednu vrlo, vrlo opasnu stranu kada se zloupotrebi. Ajde malo vozi na... Svako selo imalo bar dve, tri TV stanice, tako da vršena je prava invazija na mozgove ove ljudi. Ono što su oni napravili ovde u mom Beogradu, to je nedopustivo. Kako upalite televizor od jutra do, ono, od jutra do sutra, što kaže narodnjaci. To je bila ekspanzija, to je zaista bilo nešto nenormalno što se dešava. Ali bilo simpatično, ako se ti smeješ, ako ti osmeh na licu, to je dobro. Ta srpska poslovica, ko peva zlo ne misli, brate, samo tako misli zlo. Ko je imao para da otvori stanicu, taj je obično slušao takvu vrstu muzike, tako da je to ono splet nekih okolnosti. Sa 1000 televizija mi smo imali isto toliko medijskog pluralizma koliko smo sa 200 partija imali u parlamentu, dakle ni malo. Druga godina, dolazak Vučelića na čelo RTS-a je u svakom slučaju označio jasan prekid sa pluralističkom, muzičko-stilskom, kulturnom prezentacijom RTS-a. Sebi sam bila i rat i brat, niko mi ruku pružio, kada me živio... Pa sve se poseljačilo. Sve je, svi ste vrednosti je generalno pao. Prvi porno filmovi su pušteni na državnoj televiziji. 90. ili 89. godine. I to ne u nekom daleko posle ponoćnom terminu. Crne device, šveđanke i nemice, plave crne... U toj konfuziji su se najbolje snašli određeni mediji. Oni su u stvari najviše profitirali. Drži! Ajde, moram ja držimo, a? Oni su zaista bili jedan dekor koji je tom haosu davao razno razne dimenzije.
Ta priča da je to bilo samo pevanje bila je upravo karta na koju je režim Slobodana Miloševića igrao. Jer ste s jedne strane imali Pink televiziju koja je bila baš zato ružičasta. Ona je donela ono što je Srbiji najviše bilo potrebno, a to je jednu vrstu iluzije srećnog života. Televizija Pink je bio medij ukidanja politike. Sam Milošević je pokušao da ukine politiku. To je jedna od osnovnih strategija njegove politike što pokušava da ukine politiku. Otuda je televizija Pink bila toliko bitna. Pre svega zasnovano na činjenici da ona u deceniji u kojoj se sve ovde celo parče kontinenta rušilo u konfliktima, ona nije imala informativne programe. I zato čuva se, i bolje pazi se, jer noća zgrada uvijek stanice. To nas je malo odvuklo od onog što se dešavalo u Bosni. U isto vreme. Tako da, zato ti kažem, bolje bude Lizam nego rat. I bolje pazi se, jer noća zgrada uvijek stanice. I zato čuva se. Svi ljudi koji rade na televiziji moraju da budu svesni da imaju bombu u rukama, da mogu da rade šta hoće. Preću ja tebe da napravim, mislim, i da ti kažem šta ćeš da jedeš i šta ćeš da obučeš, ti ćeš biti onako kako ja poželim. Yeah. Kada bi se najobičnije čaše izreklamirala i rekao da je ona najbolja na svetu, sigurno bi bila. Kao što je i sami majmun isto tako bio jako popularan jer se pojavio na televiziji. Odraz pojavljivanja na televiziji nije odraz popularnosti. To je samo pitanje koliko su tamo dali para da se to reklamira, da se vrti na televiziji. Meni je minimum spričao da, na primjer, jednom ekstovizija je gazda njegove televizije tada donosila prihod od nekih 100.000 maraka tadašnjih, nedeljno. Meni kad bi ponudio neko prsten iz Gospodara prstenova ili televiziju, ja bi preuzeo televiziju. Milošević se dosetio da je jako dobro formirati izdavačku kuću kao što je ZAM, pa onda Grand. Jer se tako najbrže zaboravi na gladan stomak. Cela politika te socijalističke partije je bila jedna ad hoc politika koja se kretala od danas do sutra. On je ipak vladao i uz pomoć radikala i uz pomoć Jula. To su ipak tri različite grupacije. Sve je služilo manifestaciji moći postojećeg političkog sistema. Kod Jula imamo taj turbo folk u najužem smislu te reči. Znači, glamurozne, erotizovane medijske zvezde. I sad mesto demokratije se u stvari napravila anarhija. E, u anarhiji si ti mogu da radiš šta hoćeš u stvari, samo da ne vređaš lik i delo. Kako su izgledale novine, da ne pričamo o tome kako su izgledale televizije, šta su bili sadržaji, šta su bili komunikativni kodovi. Srpska radikalna stranka se prepoznala u toj agresivnoj, radikalnoj malograđanštini televizije Palma. Palma je bila vezana za radikale, to je sad bila ona najekstremnija i najvulgarnija komponenta turbofolka. Palma ulazi na taj medijski prostor pre Pinka, da ona ulazi sa jednom vrlo jednostavnom koncepcijom, videospotovi i latinske serije, Bogati plaču. Kad bogati plaču, jasno je da je serija namenjena siromašnjima. Namenjena je srpskom narodu koji u to vreme ne dobija više ni platu, dobija džakove brašna, šećera, poneki paket higijenskih produkata umesto plate. Posle televizije RTS-a koja je show biznis na jednom zapadnom sistemu, kako se to u stvari pravo radi, uveo kod nas, a to je Željko. Naravno da je on morao da bude u institucijama neke partije koja je bila na vlasti 90. godina, kao što je bio Jul. Ja zaista verujem da je on to ono, onako bez neke velike ideologije smatrao kao neophodan poslovni potez. Zato igraj, igraj, mi imamo moć, zato igraj.
oni su počeli da se obraćaju onom delu populacije za koji je režim bio siguran da ju je izgubio. Mladi, obrazovani, okrenuti ka nekakvim drugim kulturama. Pink je sazidan na Dedinju da bi se pokazalo ko je vlast. Gde je centar moći. Ajde, gledaj, tebe Pink ti se sveći. On više nije Titov dvor, nego je on jedna televizija koja je razgrađivala jedan identitet da bi bilo moguće ustanoviti i drugi identitet. Gde je odgovornost? Pre svega, recimo, Pink televizija. Nešto što je problematično, a imaš dugogodišnju, izdašnu logističku podršku jedne televizije koja je vrlo, vrlo gledana. U ostalom, Bog izmislio daljinski upravljač, pa je najlakše da ti uopšte ne memorišeš kanale koje puštaju narodnjake. A isto tako možeš i da ukineš ostale kanale pa da samo puštaš dva ili tri kanala koje emituju takvu muziku. Sve moje ljubavi su laž, kao da tuđim nosim gre, da nije za trenutak. Vi nemate neki izbor, faktički ste uslovljeni da ako ste, recimo, narodnjak, morate da idete u Grand. Ajde kući pijanice, odneo te đavo. Zato što je Grand zastupljen medijski, najviše od svih kuća. Emituje se njihova emisija na Pink televiziji, koja je najgledanija televizija. To što su oni izdali za Grand, što su dali 30.000 evra, jedini razlog tome je da će se on svaku petka uveče pojaviti sa jednom ili dve pesme u Grand show. Desilo se to da su se bukvalno forsirali pevači koji su samo bliski bili rukovodstvu tih izdavačkih kuća. Za dobru pesmu, dobrog pevača, znači mediji nisu ni bitni. Sve si pare za rakiju dao. Pesma se sama čuje, to je ono osnovno. Ja smatram da ako neko valja i ako vredi, ne treba mu ni jedna televizija. Odlazi, jer ako priđeš bliže, uzet ću taj otrov ponovo. Masa pevača, nažalost, ne može da živi bez Pink televizije. I kako se ne pojavlja na Pink televiziji, više ih nema. To što će da na televiziji se pojavi, da se na playback da se vrti, a onda ga gleda milion ljudi, pa vide napolju, inostranstvu, pa onda ga zovu tamo. Da će to na satelitu videti gazda kafane u Gelsenkirchenu, da će on shvatiti da pevačica tih gabarita ili tog glasa odgovara njemu i njegove gastarbajterske publici tamo, da će on pozvati, da će ona moći tokom jednog vikenda, znači petka i subote, da zaradi, recimo, i do 5.000 evra. Ti pevači mi obično kažu, pa mi jako dobro prodajemo ploče. Mi smo jako tiražni, da, ali onda se treba napraviti paralela koliko je para uloženo da bi neko bio tiražan. Inostranstvo je jedini izvor prihoda za nas. Ja ovde pevam samo humanitarno. Spojiće se zemlja s nebom, zaplakaće stene. U ovoj besparici nije tačno da je na estradi sjajno i narod misli, gledajući taj glamur, tako nazovem, da su to velike pare, da pevači uzimaju, muzičari da uzimaju velike pare, to nije isto. Sve si pare za rakiju dao, ajde kući pijanice, odneo te đavo. Ja ovde nikad ne pevam, ja ovde nikad nisam pevala, ovde sam pevala za pare nikad. Nije merilo pojaviti se na televiziji 4 puta, 20 puta mesečno i sad neko kada sidi nosa te treće, ovo je pun kobro. Tekstopisac, ti meni 2000 maraka, ja tebi tekst. Aranžer, ti meni 1000 maraka, ja tebi aranžer. I ako se dogovori sa studijom još za 2000 maraka... 10.000 maraka. Kako i na koji način to isplatiti, da se to vrati, da bi se kroz 2-3 meseca ponovo snimio jedan album? Svi se mi nekako pomažemo, svi mi nekako jedni drugima činimo da bismo učinili, jer prosto to finansijski da izneseš jedni drugima, to je... Sve se to svodi na nešto, ajmo da uglavimo ovu u ono. Oko pevača tih postoji jato jedno raznih stilista, šminkera, njihovih proročica, njihovih plaćenih novinara. Jako zabavna i smešna bulumenta ljudi koji se oko njih kreće, koji se malo grebe o njih. Iz puno poštovanja sam bio prihvaćen. Ja sam svo svoje znanje i svu svoju moć koju imam upotrebio da uradim što će biti za ovo. Sigurno da
ona ne bi bila takva fantastična zvezda da nije bila sa Arkanom. Meni su pričali u to vreme da je Arkan sa svojim tim ljudima obilazio te piratske prodavnice i rekao nemoj slučajno da nađemo Cecinu ploču i nikad se Cecina ploča nije našla kao piratska. Estrada je šarenolika i ako si dobar psiholog, vrlo brzo ti provališ šta njima odgovara i šta oni zahtevaju. Pogotovo što sam eto konkretno sa Cecom i sa Željkom imao savršen odnos, pun razumevanja. Od samog starta sam bio prihvaćen kao neko ko je tu da uradi pravu stvar. Uvek politika na neki način manipuliše stvarima, sportom, muzikom, uopšte umetnošću. Tako da to nije ni prvi ni poslednji slučaj manipulacije. I mislim da je politika za sve kriva, što smo mi sad ovako sivi, nikakvi nezadovoljni, gladni, bosi. Problem je što su mnogi muzičari jednostavno pristali da politika manipuliše njima. Ljudi jednostavno gledaju ono da učare nešto, da u nekom trenutku jednostavno na bilo koji način dođu do nekih pozicija. Boga mi, ja ništa neće sigurno da su se oko mene nešto mnogo otimali politične, mada bi sad mogo da kažem kako jesu. Možda. Ali zaista ne, mislim da nisu, verovatno zato što su me procenili da sam tako kakav sam i da bi to bilo jako, jako ovaj mač sa dve oštrice. Ne prilazi, ne prilazi, sa mnom u noć ne odlazi, ni kelneri, ni devojke, ne vole takve momke. Ja sam pevao u to vreme na promocijama stranaka, kod svih političara sam pevao. Ja sam recimo u Crnogoru pozvana kad je Milo Đukanović, ono, ne sada, nego ono, ono za predsednika kad je bilo. Tek sada vidim koliko se kaje. Išli smo da pevamo za pare. Svako je od nas tamo imao velikih honora da peva. Nas ne interesuje ko će za koga da glasa. Peo sam za stranku Srpskog jedinstva kad se pokojni Željko kandidovao. Sećam se recimo Srpsku novogodnu sam radio kod Velje Ilića, pa sam pevao kod Voje u Zemunu. Da gledam te kao na TV ekranu. Na promociji bi pevala, jer to je naš posao, ja za novac radim, ja nemam veze s politikom. Oni su isto za mene ljudi kao i svi drugi. Moj posao je da pevam. Malo pre sam rekao za narod i oni su narod. Mi smo pozvani da radimo naš posao. Mi pevamo, ali se nemu ništa ne meša. Narod zna ko je osnivač stranke, da je to moj pokojni suprug i da ja iz poštovanja prema svom pokojnom suprugu se pojavim kada je neka promocija stranke. Sestre i braća, pomoć Boga. I u tom svetu ima jako dobrih ljudi, svetu politike i puno ljudi poznajem. Zaista sam doživjela strašne stvari da ti onda kaže gazda ili da ne kažem sin bivšeg predsednika kao hvala što ste došli. Mi smo odradili dva bloka od po sat vremena, bilo je samo hvala što ste došli. Okej, ti si Zdravko Čolić. Mene ne zanima to. Zaista nikada mi neko nije uslovio, ucenio da ja moram da pevam za neku stranku i tako dalje. Zaista nikada. Pitanje moći je jedno od najbitnijih pitanja. Na koji način neko pokazuje svoju moć? Na taj način što mu pevaju najpoznatiji pevači. Svugde u svetu je strada ili nazovite show business Hollywood. Svi vole da se slikaju uz poznati. Mislim da se naša stvarnost i politička stvarnost se do te mere tabloidizirala da se ministri i političari ponašaju na način na koji su se juče ponašali kafanski pevačice. Što bi ja dokazao, razumete, da sam moćan, da imam para, da stojim čvrsto na dve noge, džabe mi sve to, razumete, ako to zna samo komšija iznad mene i ispod mene. Znači, ja to moram negde da pokažem. Želi neko kao ja. Ja sam tercirala malo, ali nema, ne može, glasa, nema. Kao što ono u svetu imaš po tim tabloidima manekinke i sportiste ili manekinke i muzičare, e ovde imaš narodne pevačice koje su manekinke, koje su sa sportistima i političarima. Najsrećnija bi bila kada bi
političari bili u senci svih nas. Znači, da rade za narod, a kod nas su političari najveće zvezde. U tom periodu prevagnula jedna grupa ljudi koja je nametnula totalitarističkim metodima svoju vlast, apsolutno drugima, i svoj ukus. Srednja klasa je počela da se ruši tog trenutka, a srednja klasa je najvažnija za kulturu. Osnovni obrazac u okviru tog kulturnog modela bilo je isključivanje. Sve što je drugačije nam ne treba. To je projekcija ideje o etničkom čišćenju na kulturu. Odgovornost turbo folk kulture i odgovornost medija što su taj model života postavili kao model nekakim ljudima koji nisu sa tim životima imali nikakve veze. Vrlo je problematičan taj rakurs iz koga se posmatra sve ono što narod voli. Narod voli i Exit, ali i Guču. Problem je kada Exita nema. Ko je s nama? Pouša deri koža! Kada dođe do spoja vlasti i muzike, onda nije to ono što narod voli. To je nametnuti pogled na svet. E, o tome mi govorimo. Preko muzike je nametan pogled na svet. Sirena Šizela, koja se oglasila 24. marta 1999. godine, označila i početak još jednog neverovatno snažnog talasa nacionalne homogenizacije. Režim je shvatio da su NATO bombe pravo sredstvo za vraćanje Srbije u doba gazimestanskog narodnog jedinstva. Poruka je bila jasna. Nema više podele na opoziciju i vlast, na nezavisne i režimske medije, na one koji vole i one koji ne vole lik i delo Slobodana Miloševića. Zemlja se brani od agresije, te prema tome svi ima da budemo patriote i ništa drugo. Pod geslom pesma nas je održala, njoj zihvala. Zbijani su borbeni redovi, najpre na trgovima, a potom i na mostovima, koji su, po direktivi, od rušenja štićeni raspevanim i razigranim telima. Celokupna industrija zabave zdušno se angažovala na histeričnom uveseljavanju naroda u tim neveselim danima, a prednjačili su, naravno, narodnjaci. Ni ostali akteri javnog života nisu mnogo zaostajali u treniranju turbopatriotizma. Narodu je ponovo namenjena omiljena nacionalistička uloga, uloga žrtve, nedužne, ali i ponosne. Zato je valjda i na glave beba lepljena meta ili ti target. Medijska propaganda mašinerija širila je uverenje o zadivljenosti celog sveta prkosom srpskog naroda koji brutalnim agresorima opušteno poručuje: "Sorry,
We are singing. Vreme najrigidnije ratne cenzure koja se ustremila prvenstveno na nezavisne medije. Bilo i vreme ukidanja svih civilizacijskih normi u javnom govoru u Srbiji. Prostakluk je dobio pun legitimitet. Spikeri dnevnika državne televizije čitali su vesti o hermafroditu Blairu, debelonogoj Madeleine Albright i mnoge druge slične gadosti. NATO je kao legitimne mete odredio režimske medije i bombardovao sedišta RTS-a, Pinka, Košave, a vlast u Beogradu je kao svoje ratne ciljeve videla nezavisne medije, prvenstveno Radio B92. Kao i sve drugo, i mučni dani bombardovanja padaju lagano u zaborav. Iz uha nam ipak nikad neće iščeznuti pesma koju smo toliko puta čuli. Volimo te, otačbino naša. Naravno da je i tih 77 dana bombardovanje imalo svoj soundtrack. Svi smo sedeli uz televiziju tih dana. Očigledno da je to palilo tih 77 dana. 78. dana više se nijedna od tih pesama nije puštala. Opet smo im srušili san. Bože, šta se to dešava? U 1997. godine za potrebe Vojske Jugoslavije sam ja napisao dve pesme na tekst koji je pukovnika Stanoja Jovanovića. Napravio sam tu pesmu, Rade Radivojević je odradio svoje, napravio lepu muziku. Milan Šćepović i Leontina su lepo to otpevali. I probao sam kao pesnik, oficir, da napravim jednu pesmu, jednu rodoljubivu pesmu. Pesmu puno ljubavi. Ona je apsolutno ljubavna. Volimo te otadžbino naša, s nama si sigurno, s nama si jača. Recimo, predsjednik Koštunica je rekao da takva pesma nije mogla nastati preko noći, tako vredno delo, i da drugi narodi drže do svojih dela koje govore o otadžbini. 1998. to je bila prva pretnja bombardovanja, pojavio se spot koji su uradili za tu priliku i počela je ta pesma da se, odnosno taj spot da se besomučno vrti na televiziji. To je bila slika da mi, dakle, ulazimo u rat. Dakle, to je istog sekunde rat. Ja sam njenu prvu tu premijeru u televizijskom dnevniku doživeo kao dežurni, shvatio sam da nam prestoje dani pune neizvesnosti. Već je tada počelo za vreme bombardovanja, pretjerivali su s njom sve vreme, ali tada je već počelo degute da bude se, kako su je koristili. To je, dakle, jedan, rekao bih, jedno učitavanje vojnog mentaliteta u sve nas. Dakle, to nisi, naprosto nisi mogao da pobegneš od te pesme. Oni su pravili tu propagandu da bi podgrevali taj patriotizam kod ljudi, a rezultat toga su stvarno stotine izginulih ljudi i polomljenih gradova. Target je jedan zgodno smišljen projekat koji je živao praktično jedan dan i posle služio kao propagandna mašina još dva meseca. Takve stvari su potrebne da se mobiliše nacija. U početku je to bila dobra ideja. Ti nekih, ne znam, prvih dva, tri dana ti koncerta koji su se dešavali na trgu u Beogradu, tu su zaista ljudi ono iskreno i sa nekim revoltom dolazili i svirali. Moram da napomenem da sam sa mojom bivšom grupom i pevao na Brankovom mostu i na nekim koncertima koje su organizovali neke razne stranke. Ja sam bio učesnik na jednom od tih na trgu koncerta. Na mostovima nisam bio, niti sam smatrao da je to bilo dobro. Mi smo svirali na trgu u Beogradu, gde sam ja pričao na engleskom pokušavajući da ovim ljudima u inostranstvu nešto, ovaj, kao objasnim neke stvari ako slučajno to neko gleda preko satelita. And when I die, I won't be dead. Kao i obično, ono, prvobitna ideja se vrlo brzo izopačila i pretvorila u nešto totalno suprotno.
ljudima je trebalo izvesno vreme da vide u stvari koji je tu stepen manipulacije ponovo u igri. Onda su počeli, mislim, da sviraju samo narodnjaci i onda su počeli da, jel da, mislim, totalno besmisleno da se ti koncerti dešavaju svakoga dana. Ja sam nastupala samo u Beogradu i to svaki dan. Znači svaki drugi dan, što je bila naša radna obaveza. I sutradan više nije postojala spontana Target kultura, nego postoje projekat koji se zvao Target. Kao što smo sve devalvirali, tako smo tada u to vreme i taj patriotizam devalvirali. Samo možda prvih par dana na Trgu Republike je bilo jako mnogo ljudi na tim koncertima, posle se to jako mnogo osipalo. Međutim, televizija je stalno slala snimke sa ta prva dva dana. I mene je malo neko zvao iz inostranstva i pitao da li je moguće da i dalje toliko ljudi dolazi da podrži Miloševića. Kako si mi sada, moj Beograde, ove noći kad mi trebaš najviše. Ta priča o Targetu i tim koncertima delovala je kao prizor iz nekakve kolektivnog centra za lečenje duševnih bolesti. Cela taj prizor na Trgu Republike. Srbija se brani time što peva, odupire se bombama time što peva. Ja sam onako dosta zapanjeno pitala, pa pobogu, kako možete ošte da pretpostavite da je pevanje adekvatna reakcija u momentu kad padaju nekakve bombe. Ta ideja da se pesmom kao oteraju zli dusi ili šta god je u osnovi patetična. Pesmom se ne može ići protiv bombe. Više nisam se da li bombe pripadne ili lutam ga. Moj deda koji ima 90 i nešto godina, koji je gledajući te slike mene zvao da me pita da li je to normalno, da li je normalno da neko peva dok se takve slike objavljuju, ne znam, Grdelička klisura, RTS. Hajde, hajde, kiče, hajde. Ja se sećam tih prvih 2-3 dana bombardovanja Jugoslavije kad sam sedeo s ljudima za koje sam računao su normalni i civilizovani, koji su masovno svi pričali jebaćemo i mater, razvalit ćemo ih. Ta vrsta nata prkošenja radikalskog uspaljenosti socijalističkog ludila i svega ostalog što je postojalo ovde, jer tu od toga je bio, vrlo je mali broj ljudi bio izuzet od toga. Ja sam, znači, lično bio jako uvređen kao čovek, kao, znači, da na pragu 21. veka tako nešto može da se dešava u Evropi. Ova mrva od zemlje kao ratuje protiv celog sveta, pa Bogu, mislim, ispeglaće nas, pregaziće nas i na kraju će sloboda pristane na sve ono što oni traže, s tim što će da bude porušeno pola zemlje i izginuće sila naroda. Pobedit ćemo, moramo. Dokazali smo da možemo protiv celog sveta. Clintone, fuck you, pobedit ćemo. Stvarni otpor mora da posmatra jednu široku situaciju, a ne da pravi te turbo folk geste i priredbe koje su svrha same sebi. Mislim, šta je poenta svega toga? Da pokaže da si žrtva. Mi smo meta i sad šta ćemo mi da radimo? Sad mi stojimo tu i svir pevamo neke pesme i mi prizivamo nešto. Mislim, to je vam pamet. Takođe sam pokušao da utičem na ljude da ne donose one prostačke parole koje su samo, mislim, pravile kontra efekat. To
koji način je taj iracionalan protest je u tom trenutku zaista bio više nego primitivan i slao je, bez obzira koliko su ovdašnji mediji forsirali priču, veoma ružnu sliku o građanima Beograda i o tom trenutku. Čak i da smo pružali otpor, taj otpor je bio vrlo neadekvatan, a osim toga i tako artikulisan otpor već sadrži jednu dozu manipulacije. Sve ono što uvodi u neku formu tugaljivosti, očigledno da mobiliše narod. Ja sam rekao, ok, ako je target ideja sa slikom, može target. Ja sam rekao, jedan sam i napisao da target da, ali sa slikom Slobodana Miloševića unutra. Od 91. do 99. sve što se događalo, za njih ulazi u to pitanje, ali mi smo se samo branili, mi smo samo pružali otpor. Trka zemlja, ajde snimaj, brate! To pružanje otpora na neki način uvek dolazi kao argument koji smesta amnestira sve ostalo. Ni govora nema o povlačenju vojske Jugoslavije. Program i istina iz Radio Televizije Srbije će ići uprko svim pretnjama i svim bombama. Mi smo ostvarili jednu veliku i značajnu pobedu. Vreme kad je počelo bombardovanje, ja sam tad bio s Draganom Mirković u Americi. Ja sam se zatekla u Kanadi na turneji sa Marinkom Rokvićem. Mislim da je izvršno govoriti kako sam se osjećao to večer kad sam nazvao moje roditelje kuće. 24. marta je počelo bombardovanje, mi smo se zatekli tamo, kukali, plakali, nismo pristali ni da dođemo, niti tamo da budemo. Nikad više suza nisam izlila, zato samo što sam bila daleko od mog naroda. Posle nekih desetak dana, rekao mi brat da su zvali da se pojavim na mostu. Čisto se vratio već sledeći dan, najveći, mi smo bili Dragana Mirković i ja smo bili na mostu. Veliki patriotizam i ljubav prema našoj zemlji večeras su pokazali građane Beograda uprkos kiši, čuvajući svojim telima most. Bili smo pozivani naravno da nastupamo ono kad je bio onaj rat i tako da je na onim mostima da se peva. Ali ja sam to shvatao tada kao nešto što mi je bila dužnost. Nema više vremena za život, svoj sve mi je uzela. I sada znam da je ljubav ipak bila, da što nema mozika, i zato se molim. Dakle, svih ljudi koji se bave estradom, učinući rock and roll, narodnjake, pop, folk, šta god, je traženo, zahtevamo da dođu. Ja sam pevala isto na mostovima sa svim svojim kolegama, na trgovima, doduše, uvek sam insistirala da budem s početka. Kako su tada kretale te sirene, nije bilo prijatno. Meni je to delovalo namešteno i organizovano i sve to. Mnogi su to organizovali sa nekim interesom. To je bilo i na silu i pod pretnjom, ali u nekoj vrsti samocenzure, kao što ostalom ta podanička priroda cuči u velikom broju ljudi. Jugoslavija! Jugoslavija! Nikad nisam mogla da shvatim ljude koji su visili po mostovima, zato što oni nisu branili, da kažem, to svoje tle gde su rođeni, već su branili samo jedan režim. Bitno je što branimo! Srce Srbije i Kosovo! Nećemo se pogoditi! Ruke do neke! Bez obzira na ovakvo ili onakvo patriotsko osjećanje ili, ne znam, ocenu toga šta je pravedno, šta je nepravedno, ipak se u tome participiralo dosta voljno. Mogu da kažem da nas niko nije izmanipulisao, da rekao morate budete tamo ili to i to, ne znam šta. Znači, uvek sam imao priliku da biram.
U svakom slučaju moglo da se odbije, međutim, sigurno da je procena bila da nije možda pametno da se odbije. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? To je bombar dan. Cvikam se to samo zbog ove dece i žena, nas, ko šiša im. Moj decu staću. Pa hvala Bogu, ovde i nigde drugi. Onda su gomila tih ljudi koji su učestvovali tih, ne znam, iz tog narodnjačkog miljeja i tog pop miljeja, su koristili priliku da tu reklamiraju, ne znam sad, novu ploču. Ako smo već tu na Bini, pa ajde makar nešto da uzmemo od toga. To je bila jedna od najružnijih slika Srbije. Mostovi, to je bila taka laž, prosto je neopisiv. Ono što je mene izbezumljivao je da su ljudi koji sam ja smatrao svojim prijateljima i koje, za koje nisam mogao da kažem da su baš glupi ili da su, ne znam, neinteligentni, neobavešteni, da su, ne znam, radikalski orijentisani, da su i oni imali jedan kažem onako, pa ne baš tako odbijajući odnos prema tome, pa znaš onako, pa nije to možda loše da mi pokažemo da mi postojimo tu. Svi oni koji me znaju, znaju da se ja apsolutno ne plašim. Javna skloništa su za malu decu, za starce, a mi koji smo sposobni, mi smo evo ovde. Ne treba se lupati u grudi i govoriti ja sam patriota, treba, mislim, kad je potrebno, treba uraditi ono što treba da se uradi. Oni su jednostavno više poltronski išli da bi na taj način direktor svoje izdavačke kuće ušli pod kožu da bi se dovijeli, da bi se izreklamirali jer im je značila tad neka reklama na mostovima. U momentu su vladali ti ljudi, oni su išli na mostove da pevaju. Ja da sam to bila, verovatno bi ja išla, ja ne bi se odvajala od mojih kolega i od mojih ljudi. Mislila bi da tako treba. Nisam prosto mogla da verovati da bude radi političkog nekog marketinga u tom vremenu kad da može nas pogodi bombe. Pevači, šta su oni krivi? Oni su jadni mislili da je dobro, da treba da se ode dozovu. Ono sad ispada šta što su išli tamo. Vi sami znate da su uvek u ovoj zemlji za vreme rata i pilo, i jelo, i pevalo, i igralo kolo. Tako smo narod jednostavno. Neka kažu što hoće, ali oni su bili kupljeni. Zašto drugi to nisu radili? Zašto je to radila samo određena grupa ljudi? Krasno je srce, život već briše, tu našu ljubav i dane te. Ja sam bila jedna od osporavanja. Ne, zanimato. Jer je pisalo na televizijama Ksenija Pajčin i još par ličnosti se ne pušta na ovoj televiziji. Jer nije došlo na Brankov most i na onaj most. Nemoj više da se ložiš na malo. Moje opredeljenje nije bilo finansijsko, nego ljudsko. I ja sam zato otišla u Grčku. Sad kad malo bolje razmislim, ne znam da li je trebalo, jer ne znam šta smo postigli time. Ali svi pevači su bili bukvalno ono. Zaj, svi su išli na te koncerte. Da li ste čuli da je u Beogradu pre nekoliko sati proglašena vazdušna opasnost? Da, i baš me briga. Ja sam među svojim narodom, ja podržavam moje Srbe, ponosna sam što sam Srpkinja. 39-2 Nije bitno ko nam preti, bitno je koje svetinje branimo, a branimo Kosovo. Srce Srbije, srpsku zemlju, i ako treba svi ćemo izginuti, pokoriti se, nećemo neprijatelju. Ljudi u svetu koji su vezani za taj show biznis, neke stvari rade namerno da bi bili u centru pažnje. Meni se sve to što mi se izdešavalo, se jednostavno dešavalo samo po sebi. Nisam mogla da pravim neke izbore, sada ću ovo uraditi, ovo neću. I ako je mogla Marilyn Monroe da peva američkim vojnicima, ili ako je Playboy mogao da šalje svoje zečice u Vijetnam, zašto ne bi mogla Zorica Brunstig da peva na nekom mostu? Po pitanju tog nekog Brankovog mosta, mogu da kažem da je to možda najduži nastup koji sam imao u životu, jer je bilo u toku vazdušna opasnost. Neko možda nije hteo da se nađe tamo na mostu, možda je pomislio šta sad
mi da se sa tu nešto pravimo heroji, baci bombu, sve, sve, svi izginu. Evo, sirene, noć, kiša, bombe, mi istrajavamo i dalje i istrajaćemo do kraja. Jugoslavija! Jugoslavija! Ono što je meni bilo besmisleno jeste što je to bilo šizofreno. Igrati na mostu i na takav način kroz te političke dodole praktično dokazivati da neko ne sme da bombarduje most zato što se na njemu peva ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Ljudi iz NATO pakta nisu bili ljudi koji su imali previše emocija. Vidimo da smo mi u tom ratu imali posla sa hladnim vojnicima koji su jednostavno izvršavali svoje naređenja i kojima je cilj bio mnogo, mnogo bitniji od sredstva i od nekakvih emocija. Moglo je nekome da padne na pamet da jednog trenutka bombarduje neki od tih mostova, baš u tom trenutku. Ovi dani u Srbiji i mostovi u Srbiji ulaze u istoriju čitavog sveta i da će postati jedan simbol narodnog otpora, herojstva, upornosti, a to se može samo ako se voli svoja zemlja. Zaista nije bilo prijatno izaći na trg i pevati, zvižde bombe, rakete i ostalo naoružanje. Nije bilo prijatno. U toj situaciji niste vi imali, Bog zna kakav veliki izbor. Tu ste ili mogli da pevate na mostovima ili da fingirate, recimo, normalan život. I u vreme rata i u vreme ludila sve je ovde funkcionisalo. I pozorišta, i filmovi, i mislim sve je ovde išlo potpuno. Mi smo vodili neku vrstu paralelnog, kvazi normalnog i već normalnog života. Mislim da je dobro ostaviti ljudima to neko osjećanje da su mogli da se nose sa situacijom, makar i time što su fingirali da žive normalnim životom. Poštovani građani, agresija je završena. Sreća na mir. Širom naše zemlje bilo je mnogo mitinga. Na njima se čula jedna parola: ne damo Kosovo. Nismo dali Kosovo. Mislim da je Milošević jako izgubio. Koliko god da se prividno to prikazuje kao nekakva obnova i utemeljenje nekog novog patriotizma, ja mislim zapravo da je tu u stvari bila ona bomba koja ga je konačno razbucala. Oktobra 2000. jedan turbo narodnjački režim dočekao je kraj. Bar je tada tako izgledalo. Kako je živeo, tako je i ubijen. Sa dosta pirotehnike. Gorele su Savezna skupština i državna televizija, popularna Bastilja, ali neke popularnije firme ostale su netaknute. Na Dedinju, tamo gde je vođa živeo i odakle su se širile Pink iluzije o njegovoj jakoj, mladoj i iskuliranoj Srbiji, nije bilo plamena. Srbija, dežurni negativac u pričama koje kruže globalnim selom, doživela je svojih 5 minuta slave.
Strana štampa pisala je kako je Srbija ponovo našla svoju dušu. Divila se revoluciji bez krvi. Novi lideri nacije, koje je izbacio petooktobarski talas, shvatili su kako im je prioritetna obaveza da pošalju poruku. Revanšizma ne sme biti. I nije ga bilo. Ni prema crnim, ni prema crvenim, ni prema ružičastim. Naročito su se ovi poslednji, veseli kakvi jesu, lako pridružili novom reformskom optimizmu. I dok se činilo da za najveće ratne heroje i političke mesije 90-ih neće biti mesta u Srbiji trećeg milenijuma, turbo folk zvezde pokazale su kako se održava kontinuitet i kako se ide u korak sa vremenom. Posebno najveća od svih diva, Ceca Nacionale. Sa kraljevskim dostojanstvom primila je javne izraze poštovanja reformskog ministra kulture, a onda je na Beogradskoj Marakani napravila spektakl kakvim se obeležava epoha. Novine su Cecin triumfalni koncert poredile sa hajdučkom česmom, a procene brojnosti publike kretale su se od 70 do 100.000 ljudi. Tim povodom, izveštač jednog beogradskog dnevnika napisao je kako stoje stvari. Svaki Srbin nije radovan, ali skoro svaka mlada Srpkinja volela bi da bude Ceca. Toliko je ta muka trajala tokom 90. godina, toliko smo već svi ljudi koji su živjeli sve vreme ovde bili više izmrcvareni, da je ono bilo ono samo daj više nek se završi, neka ode ovaj čovjek. Sećate se straha koja je postoje, jedan dosta pritisak je bio veliki. Ljudi zaboravljaju, pošto je to bila velika neprijatnost, bilo je jako opasno živeti u to vreme. Nezgodno je vreme, samo da ne ostane zatvoren. Zadnje 2-3 godine 90-ih zaista izgledalo da to možda traje još 20 godina ili još 50 godina. Meni u pojedinim trenucima izgledalo da nikad neće da se završi, pošto je u svakom slučaju trajalo predugo. To nezadovoljstvo, ta frustracija, ta užasna ogorčenost zbog onoga što se doživelo, mislim da je mogla u tom momentu da sruši Miloševića. Izaci, boj se, u tom gradu nema mesta. Ko su ti ljudi koji su trčali sa Miloševićevim slikama? Neki od njih su jurišali i 5. oktobra na barikadi, bili spremni da pale skupštinu. Bilo je najvažnije svrgnuti Miloševića i početi jedan nov život i jednu novu politiku. 10 godina naš je stid da budemo građani ove zemlje. Kada njih sklonimo, ponovo ćemo biti veliki, ponovo ćemo biti ponosni. Mogli ste da osetite to očekivanje, taj muk u Užicu i silni građani koji su izašli potpuno u tišini. Kad se desilo, onda je sve moguće, onda je stvarno moguće i da, mislim, jel da već po sopstvenom nahođenju svako upiše šta bi on najviše želao da se desi. Čovjek je zapanjen naivnošću ljudi koji su verovali da odlazak Miloševića sa vlasti predstavlja preko noći promenu u jednom potpuno suprotnom smeru. Sigurno je da su naša očekivanja bila viša nego što se zaista posle moglo učiniti i očekivala sam napredak, kad već govorimo o kulturi, u jednom širem kontekstu, da će to uticati na jedan novi, kvalitetniji način života. Ono što mi hoćemo nije samo dole Milošević, ne, nego ustani Srbijo! Mi smo možda imali godinu dana, zahvaljujući samo Zoranu Đinđiću, njegove energije. Tu priliku kad su ljudi počeli malo da razmišljaju, malo drugčije. Svi ćemo da imamo 500 evra plate, imat ćemo, ono, ne znam, super puteve, sve će odjednom da se promeni. Mislim, nije, ne, to nije moguće. Ja se sećam simpozijuma u Temišvaru u jesen 99. godine i izgovorio sam rečenicu da jednog dana kada padne Miloševićev režim, da će se između ostalog dovesti u red i stanje u medijima u Srbiji, koje je katastrofalno. Sad mi je smešno ono kad pričam o tome. Verovao sam sigurno da će u kratkom roku televizija, država televizija, ti novinari, vratni huškači, da će ti ljudima kad biti sklonjeni
Odjednom će ta država, koja je 15 godina propadala i u kojoj su se događale najmračnije stvari, postati nešto sasvim drugo. Da će televizija Pink, koja je frankenštajnska kombinacija propagande i kiča, postati TV Punk. Promene 2000. godine donele su prilično, ja bih rekla, značajnu osvetu rockera turbo folku. I ono što je dobro nakon 5. oktobra i ono što je sigurno, to je da polako taj turbo folk gubi. Pamtiću ovu 2002. Začuje tuga, jer donela je tugu. Oni nestaju iz medija oficijelnih. Ali naravno da njihova popularnost stoji. Otuda naravno da televizija Pink nije postala televizija punk, ali je postala jedna druga televizija. Demokratska stranka imala je kontrolu, ili bar veliki uticaj, na uređivačku politiku. Što se tiče informativnog programa, ne verujem da se neko njih bavio onim o čemu vi ja danas razgovaramo, to je kulturna dimenzija tog programa. Kada bi isključili ton na Grand Paradi i na nekom italijanskom programu u vlasništvu italijanskog premijera, videli biste da je tako malo razlike u toj estetici. To jeste transformacija na bolje i upravo je to na toj televiziji koja je bila glavni promoter turbo folka, sada imate ponudu i drugih vrsta muzike. Nikad u životu nisam ušao od grada Pinka, niti u Pink televiziju. Dakle, to što sam rekao pre 5. oktobra, probao sam da se toga držim. Ja zaista nikad nisam bila gost. Jednostavno, ne mogu nekako da zaboravim vremena kada su oni bili zaista naklonjeni Miloševiću i pomagali mu da ostane na tom tronu što duže. Ja Željka Mitrovića, ne znam da sam čovek upoznat. Nemam ništa lično, nikakav lični odnos ne prenjem. Ni dobar, ni loš. Ali gledao sam ga posle 5. oktobra na Billboardu. Je kandidat Jula. Ta prosto ja nisam mogao da savladam. Uvek da se predam, nikad nisam dužna, nikad nisam sama. Istina je... Apsolutno mi je bilo jasno da odlaskom Miloševića ta kultura ne može preko noći nestati. Mi smo samo otvorili prostor za one koji su bili potisnuti, nismo uništili ove druge. E, otuda možda to nezadovoljstvo o kojem govorite, da ljudi kažu, pa ništa ne promeni, oni su još uvijek tu. Da, još uvijek su tu. Nisam očekivao da će se toliko suptilno prepakovati, poprimiti jednu mnogo opasniju formu i postati nešto što je praktično sada stvar legitimna. Na stolu ostavi mi sve, da mi na tebe miriše. Jedan od političara, neću navesti koji je, je rekao kako je prošlo vreme Miloševićevih narodnjaka, a sad je došlo vreme demokratskih zabavnjaka, jel? Pa se ja onda pitam da li su ti zabavnjaci svirali tom gospodinu svadbu. Tom gospodinu sam lično ja svirao svadbu još pred 12-13 godina. Logično je bilo u stvari da sve ono, kad smo hteli svega da se otarasimo, da smo hteli da se otarasimo narodne turbo folk muzike. Da li su izveštaj na RTS-u kako je održao skup privrednika, jeli, posle ovih promjena, nije bilo golonogih pevačica, nego je tu svirao gudački kvartet, neki gudački kvartet, jeli, i onda sam gledao one koji državne tanjire, one gospodu, isto tu gospodu koja je i ranije to isto radila sa golonogim pevačicama, koji ide i prolazi pored onog gudačkog kvarteta i ovako sve radi i ježi se. Noga lička, cipela bečka. Znači, budite sigurni da nova klasa ne sluša sve ono što mi danas definišemo kao turbo folk. Mi moramo prosto misliti o jednom velikom korpusu svesti koji je spreman u jednoj svoje strasti da mutira. Nova klasa gleda da li može na crno da kupi karte za 1. januar i Bečku filharmoniju. Ništa ne razume, ali je lepo tamo pojaviti se. Ti njima violine zvuče kao da neko, razumeš, verovatno onu kašiku, onu viljušku od tanjir grebe, jel?
I onda je to kao sad, to je sad, eto, to novo vreme. Ja znam da sam mnogo lepše živjela ranijih godina. Znači, 10 godina unazad. Znači, i radila i sve je bilo nekako drugačije. Meni je bila super drugarica, ali ne mogu da vjerujem da je tako rekla, znaš, da bi volila da se vrati u to vreme. Ja ne bi volila nikada da se vratim u to vreme. Svi smo mi tad lepo, mnogo, mnogo, mnogo bolje živeli. Drugo, ta muzika je imala naprednih ideja, unosila je neke nove ritmove. Ali ne bi se vratio u neko vreme koje je donalo nesreću milionima ljudi. Bez obzira što sam ja možda lepo živao, putao po celom svetu, ali mi smo ovde ipak, znaš, cela moja porodica i tako dalje, imali nekog negde gde su patili. Ovo je bre, luda kuća. Ajde, vozi još jedan krug. Vozi, vozi, idemo. Ajde, tam vozi, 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 ne staje. Ovde se niko još ne predaje. Naravno da je trebalo biti realan i ne očekivati da će se 6. oktobra sve promeniti preko noći. Naravno da se jako malo toga desilo od onoga što je moralo i moglo da se desi. Mi smo bar bili vlast koja ni na kakav način nije pokušavala da kontroliše kulturu. Ako je nismo menjali, a nismo je menjali iz najmanje dva razloga. Prvi je razlog to što nije postojala ideja promene, a drugi razlog je ako je bilo ideje, nije bilo novca da se to isfinansira. Nešto što je bilo veliko zlo sada je postalo u novom ovom režimu legitimno. I sada su se oni toliko infiltrirali da jednostavno su postali nešto što je prirodna pojava i niko više ne pokušava da im se podsmeva. Niti da im ispituje odgovornosti i grehe iz prošlosti i ja se zbog toga jako, jako osjećam kao poražena strana u celoj priči. Nisam spreman da prihvatim tezu da se ništa nije uradilo, da se ništa nije promenilo. Možda zato što sam bio, jeli, deo te vlade. Pa sam možda suviše ličan. Ja znam samo da sam posle 11 godina snimio jedan film u produkciji srpskoj. Ja bih rekao da su se ipak desile dosta velike promene. Vi imate posle 2000. godine televiziju B92 koja je unela potpuno jedan drugačiji obrazac u medijskom prostoru. Ono što se razlikuje danas u odnosu na vreme pre 5. oktobra je to da recimo za neki koncert ne moramo da putujemo u Budimpeštu ili u Beč. To jeste jedan pokazatelj da mi postajemo deo sveta. Ne mogu da ne vidim da je 2002. Manu Čao u Beogradu. To je nešto što smo očekivali da će se dogoditi. Pitanje finansiranja kulture ostaje kao ključan problem, jer dok god ne postoji nekakva iole imoćna srednja klasa, jednostavno nećemo imati ni umetnost, ni kulturu koja će moći da samu sebe izdržava. Mislim da bi trebali da počitate rasprave o budžetu koje se vode na vladi i zapravo da vidite u kojoj meri je naša kultura gurnuta u stranu. Nešto se desilo, ali samo je pitanje da li je to dovoljno i da li možemo uopšte očekivati nešto tako u kratkom periodu više. Voli me, voli, voli me, voli me. Draga gospodo, pošto ste vi u mojoj kući, ja ovako kao domaćica, imam potpuno slobodu da završimo press konferenciju i da fino vi nešto lepo i zamislimo. Koncert na Marakani jeste jedno mitsko mesto koje možemo da tumačimo u
kontekstu preživljavanja ili sposobnosti za promenu. Žena se pojavila na sceni posle privatne tragedije. Taj nje je nekakav comeback koji mnoštvo ljudi tamo. Bila je po mom mišljenju istovremeno i neka vrsta podrške, eto, toj ženi Feniksu. Što je manje bilo na medijima i nje i te vrste muzike, tim više je potreba veća. Za mene je bilo najstrašnije kad sam video 100.000 ljudi na Zvezdinom stadionu. To je bilo ovako poražavajuće. Potreba je do te mere razvijena tokom prethodnih 10 godina, da je ona nesporni idol i bit će narednih 10 godina. Jesi dobro? Odlično. Šta očekam od Marakane? Da li sam spremna za Marakanu? Ja volim spontane stvari, spontana sam po prirodi i neka me ponese emocije. Marakana je bila doživljaj, zaista, mislim, meni je došlo da plačem. Ja kad sam izašla na binu, tačno se osjećala energija koja pokreće svet. Veliki si junak, ako to sve izdržiš, a to je da budeš ta velika zvezda koja će stati na Marakanu i koja će skupiti tu gomilu energije u kojoj se nalaze besovi, gnev, dobre stvari, loše stvari. Onoliko lica na jednom mestu, nasmejana, pozitivna energija, naboj emocija. To što je ceca, ceca, ona sama zna šta je preturala preko sve glave zadnjih 10 godina i brak sa Arkanom i sve što se dešavalo. Intelektualci su prilazili, čak da kažem, respektabilni dosovi političari su slali cveće. Iskreno da budem, bilo mi je žao da je taj koncert ipak toliko posećen, ali s druge strane znam da je to posledica jednog dugogodišnjeg trovanja naših građana, pogotovo omladine, tom vrstom muzike. Naravno da je bio šok za sve nas da ceca rasproda Marakanu. Pogotovo kad se vidi da je tamo bilo kloniranih osoba. Dakle, ono stvarno tamo sve devojke su čisti klonovi. Čitava tri reda devojaka, našminkano kao ja, sređena kosa identično kao ja i styling identično moj. Organizovali smo izbor za dvojnika Harija Pottera i onda kad sam čuo da će biti ceci koncert na Marakani, kad je postalo to izvesno, došlo mi na ideju da bi to u atmosferi čitavoj pregrane, znači u oči toga da bi bilo interesantno to uraditi. Pa ja sam sa uživanjem gledala taj izbor za dvojnicu, jer su se devojke toliko trudile da što više liče na mene, da govore kao ja, da pevaju kao ja. Samim tim što ću vas upoznavam sa njom, to je nešto najljepše dosad u mom životu. Mi kao narod preterujemo i u mržnji i u obožavanju i to bez nekih, da kažem, jasne podloge. Godinama mi već pričaju da liči na cecu i muž je hteo da pošaljem sliku. Maštala sam o tome da upoznam cecu lično. Ja nisam puno pažnje poklonio tom koncertu. Jedino što me podsjećao da to nije Prater ili Wembley je bila ista rečenica nakon svake pesme. Beograde, hvala lepo, Beograde, hvala lepo. Hvala lepo, hvala najljepše. Ja što je lepa, ljubavna pesma, a ona se zove Volala sam, volala. Ja i moj muž živim u nekoj iznimljenoj gajbi, 40. stepeni, a ja moram da držim zatvoren prozor, jer me ova ubija. Kome ja sada da prijevim da isključim Marakano, je, razumeš? Mislim, ono, meni dolaze na svadbu, razumeš, zato što im se ne sviđa drum and bass, a kome ja da se žalim sada kada, ono, patrolira ona naš mup, sup, jebi ga i svi, ono, mrtvi srećni što čuvaju cetu. Neki dan je rekao za ručkom, slušaj mama, nešto da ti kažem. Ja ne želim da budem popularno dete. Ja kažem, izvini, a po čemu si ti to popularan? On kaže, kako po čemu? Gde god izađem i krenem, svi me znaju, svi kažu, ćao Veljko, kako si? Meni mnogo zanimljiv bio koncert Zdravka Čolića 2001. godine. Pogledom me miluješ,
to da ne dodiruješ. Pa došlo su tamo svi ljudi kupili kartu. Zato mi je bilo zanimljivo i što je to čovjek koji te stvari radi već 30 godina. Ja mislim da će onog trenutka kada ljudi počnu da se dosađuju stvar biti spašena. Dosta da je na neki način znak da su ljudi počeli da žive kvalitetno i da ne moraju da strahuju od života. Ja samo znam jednu stvar. Nikakvim dekretima ne možete zabraniti neku vrstu muzike. Samo vreme dođe po svoje. Sati ispred zgrade vlade Srbije. Ja ne mogu da vam dam nikakvo saopštenje. Gospodine, da li ste videli premijera? Da li on bio živ? Predsednik vlade podlegao je ranama u 13:30 časova u urgentnom centru kliničkog centra Srbije. Donosim odluku o proglašenju vanrednog stanja. Svakodnevno množile su se vesti o hapšenjima likova iz kriminalnog miljeja. Kao bomba, 17. marta je odjeknulo da je uhapšena najveća estradna zvezda, Svetlana Cec Ražnatović. Javnosti je saopšteno da je istraga pokazala da je Ražnatovićka imala kontakte sa Miloradom Ulemekom Legijom i Dušanom Spasojevićem Šipterom, koji su označeni kao glavni organizatori atentata. Saznali smo i da je posle bekstva Dejana Milenkovića Bagzija, osumničenog za raniji pokušaj ubistva Zorana Đinđića, popularna pevačica bila u vezi sa njegovom porodicom, kao i da je u njenoj kući pronađeno razno naoružanje i municija. 4. aprila uhapšen je i Cecin kolega, Aca Lukas. Među uhapšenima je, osim zvezda show biznisa, bilo dosta ljudi od karijere, advokatske, sudijske, privredničke, novinarske, policijske, vojne, sve sami dvorski ljudi. A dvor je, kako je Srbi rečeno, bio u Zemunu. Činilo se da je policija konačno otkrila recept koji je u celoj Srbiji odavno poznat. Recept za turbo koktel estrade i kriminala. Ne pije se bez nekoliko kockica patriotizma. Sablja je razbila čašu, ali tok događaja pokazat će da ubrzo stiže sledeća tura. Thank you.
15. juni 2003. u Ćeliji. A samo godinu pre, na Marakani pred 100.000 ljudi. Šta možeš danas ostaviti sutra? U zdravom telu glava je luda. Sve je dobro što se loše svrši, kad samo sebe nosiš na duši. A mislite valjda da zbog toga što je neko napunio Marakanu treba da bude pošteđen zakona? Ajde onda da pitamo Džordža Busha odakle mu pravo da privede Michael Jacksona i da ga drži u zatvoru zbog pedofilije. Akcija Sablja zapravo po meni predstavlja samo ono što je trebalo da se desi 6. oktobra. Bilo je jako teško, ali država je odbranjena i mislim da smo imali ogromnu podršku svih građana koji nisu imali problem sa organizovanim kriminalom. Lepo, dobro. Imate, post festom tih 40-ak dana koliko već traja Sablja, mislim da je to bilo nešto što ću, nekako kažem, to se uvek sećam sa radošću. Taj paradoks kada i posle 5. oktobra Svetlana Ražnatović drži čvrsto svoju poziciju prima postmoderne country heroine i činjenica da godinu dana posle toga doživi takav linč govori u kakvoj državi mi živimo. Zašto bi jedna vlast razmišljala o tome da li je Svetlana Ražnatović napunila Marakanu ili ne, pa ako je napunila onda može da radi šta hoće, ako nije napunila onda ćemo sa njom da se ponašamo onako kako mislimo treba da se ponašamo. Ja stražim Žnječki, što se dogodilo tako neko koga svakodnevno gledam na naslovnim novina kao neko se ne bi politikom u jednom završu zatvoru u jednoj akciji koji ipak nastoji da se država obračuna sa organizovanim kriminalom. Sve su živo hapsi. Ja sam možda očekivao da i ja sigurno odem na neki informativni razgovor iz razloga što sam ja poznao Legiju i on je dolazio kod mene u klub. Peo sam kod njega na krštenju. A Rita vozi, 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 ne staje. Ovde se čak i Boga prodaje. Neobično izgledalo hapšenje Cece Ražnatović, kao što je naravno podjednako neobično bilo i njeno objašnjenje da nije znala da se tu u kući nalazi toliko oružja. Njoj su našli neke pištolje, nešto normalno, to nisu njeni, nego Arkanovi. To su trebali da uđu, da uzmu pištolje i gotovo. Šta ona, kakve ona veze ima sa pištoljima, nije ona pucala. Što se Cece tiče, isto je verovatno bila uhapšena, oni tačno znaju zašto su uhapsili, verovatno postoji razlog. Da li su našli Željkovo oružje ili nije njeno, pa sad u procesu će oni da vide šta i kako. Ja samo znam da je meni bilo jako teško i neprijatno, ali sam se pomirila sa sudbinom da je to tako i ne može se glavom kroz zid. Uvodi se, kim se sad pomeni neka ogrlica? Ili ja mešam? Ili to vezimo s Cecom ili s nekim drugim? Pa to je, stvari su uvijek vrlo konkretne. Sasvim je logično da u toj velikoj akciji borbe protiv kriminala svi ljudi koji su bili u dosluhu sa tim kriminalom moraju da prođu, ako ništa drugo, bar neko ispitivanje. Ja sam isti taj koji je poznavao isto sve te ljude i za njih sam peo. Mislim da je svima, čak i policiji, kost u grlo bila ta njena kuća. A niko nije smeo da uđe u tu kuću. Neko ko je Arkanova supruga ne može bude čisto, nema dilema nikakve. Iskreno, ne znam kome sam toliko stala na žulje i zbog čega, ali sve to prođe, a vreme je najbolji advokat. Nisam loš, nisam zao, ali sebe mi je žao. A ti misliš volim njuz, volim ovu otmenu, kiselu vodu, kiselu vodu. Ta cela akcija je morala da ima pripadnike iz svih miljeja i tih javnih ličnosti. Svako je imao po nekog predstavnika bitnog
tamo gde smo bili, jeli, u CZL. Zašto je Aca uhapšen, koliko ja znam, valjda otišao da prijavi da ima pištolj, pa su ga prihapsili, pa uhapsili, pa znaš, ne znam šta se dešava. Tad je bila priča o onim pištoljima, to je bila priča. To je bilo u svim novinama, kad nije da nismo saznali to ono što je bilo u novinama. Zašto sam imao pištolj? Pa zato da me neko ne bi vezao ženu i dete za fotelju i tražio 10 ili 20 hiljada eura ili 5 hiljada ili 200 eura, nije važno. I da ne bi to doživao, ja sam imao pištolj u kući zato što nisam vidio načina kako drugačije se odbranim. Kad bi znala ko sam ja, kad bi znala ko sam ja, ubila bih se, ubila bih se, ubila bih se, ubila bih se. Moralo da se desi nešto ovako veliko kao što je ubistvo premijera, da bi se stvari raskrinkale do najsitnijih creva. Ta najsitnija creva u tom nekom velikom makro dešavanju su i ljudi na estradi. Poštovala sam zakone kuće, ko što i ostali svi tamo rade. Ali sam bila miljenica. Mislim da je to bio prvog šok za nju, pre svega. Ona se smatra neodirljivom, to nemoj da se lažemo. Dakle, i po starom vlašću i pod novom vlašću ona je bila apsolutno neodirljiva. Podelila se javnost, Ceca imala svoje simpatizere na skupovima. Ceca i Aca Luka su moji prijatelji, znači unazad 15 godina. Tako da, ja sam svim srcem bila uz njih. Naravno da mi je bitno šta će narod misliti o meni, to jest moja nacija. Ali verujte mi, najbitnije mi je bilo kako će moja deca to doživeti. Mnogo mi je bilo bitnije da se vratim moje deci. I od karijere, i od publike, i od pesama. Mnogo manje da ti se ne opire, sam bol meni ostavi. Odeš li, to mi je gore od ljubav. Meni je bilo potresno da su jedino strane organizacije sada apelovale da se zaštite normalna ljudska prava te žene i da se neko pre nego što nije osuđen ostavi na miru. Mislim, ono kad su mi pričali sirota, njena deca, muka me hvatala. Ono, niko od njih mi nikad nije rekao ono da mu je žao svih ovih izbeglica koji 10 godina žive po nekim šupama sa 3-4 dece. Mislim, znaš, ono, kao Cecu sažaljavaju, molim te. Jednostavno mislim da je to na neki način bilo plaćanje ceha za sve ružne stvari koje smo doživeli zahvaljujući njoj i nekom njenom društvu. Da najbolje izgleda. U vanrednom stanju su ljudi tretirani u skladu sa zakonom i to je radila policija. Sve je korektno politički, sve je fino, na ulicama, fini ljudi. Grad očišćen od kriminala, 95% pao kriminal. Malo pa zaustave neko ko vozi džip ili vozi ogroman crni auto i onda pregledaju papire. Pa nisam imao problem sa time. Mislim, meni su bili nevjerojatno simpatični maskirani policajci, super. Sve mi je to bilo fenomenalno. Džipovi policajci, ozbiljni skeklari. Skema su sigurnosti kako u ovoj zemlji nikad nisam vidio. I kada tako stvari postavite, onda govorimo o 40 dana u kojima je sprečeno sve ono ružno što se moglo desiti u ovom društvu i o 40 dana koji su završeni bez ikakvih dramatičnih posljedica. Ne treba zaboraviti da smo u to vreme, u sred vanrednog stanja, mi upravo bili primljeni u Savet Evrope, koji vrlo vodi računa o poštovanju ljudskih prava. Ljudi, zemljotres! Ajde, bre, kak je, bre, zemljotres! Kak je, bre, ajde! Alo, ljudi, zemljotres! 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 Možda mi znamo da postoje dva paralelna sveta i da postoje ljudi koji mogu sve. Htio sam zadovoljan, činili se da to znači suzbijenje on jednog sveta nad kojem nemam nikakvu kontrolu, nikakav uticaj, čilja on nisam i kojeg se bojim. Sa
deca je bila u zatvoru, pa je puštena iz zatvora, pa je sada 4 puta popularnija nego što je bila ranije. Lepo fini oreol Jovanke Orleanke. Ceca je sada bila i pritvorenik, i žena udovica, i imaće još veći tiraž, i napuniće i 3 marakane ako treba. Potpuni sam zagovornik teorije koje sam od raznih ljudi čuo, da ona sad kao da krene na stadion, da bi sad prodala 2 stadiona. I gde smo bili, nigde, šta smo radili, ništa. Pazi s kime spavaš, ko se sa mnom budi, osjetit ćeš šta je žena, kako ludi. Pa sve je to život i čovek se definitivno na sve navikne sada. Neko nešto može da izdrži, neko ne može. Ja sam, Bogu hvala, izašla iz svega toga zdrava. Po svemu sudeći, i ovoliki broj glasova za radikale govori o tome da će još nekoliko sezona Ceca pobeđivati, a mi biti umanjeni. Pazi koga biraš, za ulogu žrtve, rešit ćeš se mene samo preko mene, mene mrtve. Užasna je ta stvar, šta su najjači izvozni proizvodi ove zemlje, a to su realno, bez zezanja, ne na moju sreću, na moju žalost, Jelena Karleuša, Ceca. To je Željkova želja bila da se ja pojem na Sanremu i da, čak i ako je potrebno, prepevam Kukavicu na italijanskom. Ti si samo jedna više kukavica. Naravno, bila sam sprečena, pošto sam bila uhapšena, da se pojem na Sanremu. I ali što da ne, uvek ima vremena, nikad nije kasno. Ja znam jednu stvar, da se o Ceci u inostranim novinama i te kako piše. Njena biografija je strašno zanimljiva. Priča o njenom životu je priča koja bi mogla pod određenim okolnostima nekome da izgleda kao jedan određeni luk stvari u 90-im. Moja si sreća i nesreća. Ceca je očigledno više nego što je Milošević i nego što je Arkan. Upravo zato mislim da ona može u vremenu koje dolazi da strese sa ramena nasleđe koje nosi kao pripadnik Miloševićevog i Arkanovog vremena i onoga što je to vreme značilo i učinilo. Ceca i Karleuša, njih su iznjedrile 90. koje su bile, znači, sami po sebi pogodno tlo za stvaranje te vrste zvezda, znači za Ceca u braku sa Arkanom, Karleuša se zabavljala sa Ćandom. Pevači su naravno i dalje isti, kriminalac je bar na izgled manje. Danas vi ne možete postati velika zvezda tako što ćete se udati za nekog kriminalca. Mislim, možete se udati za nekog ministra ili političara ili sina od nekog od bogataša. Danas su se u najužem krugu porodice u hramu Svetih apostola Petra i Pavla na Topčideru venčali Jelena Karleuša i Bojan Karić. Veoma sam uzbuđena na današnji dan, jer mi se ostvarilo nešto o čemu maštam od kad sam bila mala. Ja sam danas oženio ženu svog života, ja sam presrećan. Tebe voli tvoja ludača, neću ti ništa, ništa nemoj se. To ti kao kad odeš negde, znaš, napolju i odmah su svi u fazonu, Srbija, Kusturica, znaš, samo Kusturica Ceca, Kusturica Ceca. Nešto što se predstavlja ne kao turbo kultura, nego jednostavno kao naša kultura, kao to je to i to je potpuno u trendu i mi smo u trendu sa svetskim hitovima. Ali je činjenica da je odjednom taj fenomen, sviđalo se to nama ili ne, postao i tekako poznat van granica ove zemlje. Željko Joksimović plasirao se pesmom Lane moje u finale takmičenja za pesmu Eurovizije, koje će se održati 15. maja u Istanbulu. Moram da kažem da sam bila razočarana i da je to jedna od razlika između prve reformske vlade i ove sadašnje, da se Ceca ponovo nakon martovskih događaja na Kosovu pokušala da probije i nametne. Ne
molim vas, svi izađemo na ulice, dajmo podršku našem narodu. Mi danas živimo sa saznanjem da se u svim dimenzijama naše stvarnosti intenzivno radi na tome da se pokaže da su prethodne tri godine bile eksces koji želimo što pre da zaboravimo. Tako da ja i vidim ovu budućnost u tom miks 12-inčnoj kombinaciji svega i svačega, znaš, od jeftine umetnosti, jeftine privrede, jeftine politike, populizma. U meri u kojoj manje bude popularno da bilo ko glumi srpskog oca ili majku, u toj meri ljudi bežati od te uloge i tražiti hleba na drugoj strani. Nikada više neće biti kao pre, bez obzira koliko se recimo sada stvarali uslovi za ponovo to neku vrstu hermetizacije kulture, to nikada više neće moći da bude kao što je bilo pre 5. oktobra. Mučna zatvorska epizoda nije pokvarila ljubav između Cece i njenih obožavalaca i njene pesme bodrile su naše sportiste na olimpijskim borilištima. Pre toga, cela nacija je svim srcem stala iza Željkovog Laneta u pohodu na Evropu. I pošto je pohod bio jako uspešan, mnogi su zaključili da je srpski turbo folk dobio evropski sertifikat kvaliteta. Malo tuge ostalo je samo zbog činjenice da je ukrajinski turbo folk otišao ipak korak dalje. Na vanestradnom planu, po ukidanju vanrednog, nastupilo je, sasvim logično, redovno stanje. U našem slučaju to znači da su se mali i veliki gangsteri polako preko stranica preovlađujuće žute štampe vratili u svoje uloge heroja, a javnost je preparirana tako da od njih očekuje da pred sudom optužuju, a ne da se brane. Udovice bosova zemunskog klana tužile su državu zbog rušenja dvora u Šilerovoj, koje je, saznali smo, izvršeno mimo propisa i zakonske procedure. Mnoge žrtve sablje doživele su punu rehabilitaciju, čak su i postavljene na visoke i važne državne funkcije. Kosovo je ponovo postalo tema zbog koje se na ulicama događa narod, a narodnim orkestrom su, kao nekad, dirigovali svi pomalo. I političari, i crkveni velikodostojnici, i Kristijan Golubović, i Ceca Nacionale. Sve je to samo folk. Hleb naš nasušni daj nam danas. I oprosti nam dugove naše. Kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje. No izbavi nas od zla. Srbija kuća na promaj. Imam smo se šatro smirili, a ono nova afera. Roknuše premijera, narodu čudu zvera. Al Alvera, u glavnom gradu, po lepom danu čoveka na štakama. A gdje su bili momci u plavim jaknama? E vidiš, oni su tad imali pametnije posla. Da startuju mene jer nosim kapuljaču preko kape. A nikad nijedno pravo krivo sad da cape. Cape, sad kao akcija, kao folk, hapši se legija. Udavite se pre svi u govna, jebo vas legija. Sada znam da nema nas, mene je sram. Srbija kuća na promaj. Znam, java je san, ješ sam. Srbija kuća na promaj. Cece je lepa i zgodna i ona s tim promuklim glasom ima neku lepotu što ne para ljudima uši. Ja vama ne znam da objasnim šta je turbo folk. Ne znam uopšte kakva je to vrsta muzike. Turbo folk je za mene isto muzika kao i ovo. Možda nije kompletna muzika, možda je to kompjuterski nabačeno, nafufano. Neko to zove šun. Ja se bavim tom vrstom muzike, volim to, ja to i slušam. Ja ne slušam tu muziku. Šta ćeš to narod hoće tako voli, to i nema priče. Ja sam imao priliku da na nastupima kažem, volite se ljudi jer ljubav je najvažnija. Unbreak my turbo folk heart. Nikako ne možemo da shvatimo da je kultura i da i mi idemo dalje. Ja ovde nikad nisam pevala, ovde sam pevala za pare nikad. Koliko ploča prodaš, toliko vrediš. Narodnjaci su zakon.